Dobar dan, dobar dan, dobrodošli svima na K1 televiziju. Moje ime je Goca Tržan, vi gledate emisiju koja se zove Ako progovorim. Do sada smo pričali o vrlo aktuelnim temama, ali mislim da ne postoji još uvek aktuelnija tema od pesme za Euroviziju. Jeste gledali pesmu za Euroviziju prošlog vikenda? Dobro. Jeste imali favorite? Jeste. I ja sam, imala sam dva i od ta dva jedan je pobedio, hvala Bogu. Tako da, ja sam svoje ove potrebe zadovoljila što se mene tiče. Ono što je vrlo važno jeste da vam napomenem da vodite računa kako se izražavate o ljudima na socijalnim mrežama. Ružno je da mlade žene, mlade devojke koje su vrlo talentovane nazivate pogrdnim imenima zbog toga što vam se ne dopada njihova pesma. Vodite računa o tome, oni su tek na neki način zakoračili u poznatost, jel? Stvarno je ružno i mislim, imajte u vidu da su oni nečija deca, da imaju emocije, da to što je neko glasao za njih ili nije glasao za njih, nema nikakve veze sa njima lično. Svako se od njih potrudio da da najbolje od sebe, da bude najbolji na sceni i svi su to videli na ovaj ili onaj način i svako ima pravo na svoj ukus na kraju krajeva. Kad već pričamo o pesmi za Euroviziju, mislim da je sasvim ugodno i sasvim u redu da moja današnja prva sagovornica bude žena koju se ja lično mnogo divim iz puno razloga, poznajem je baš dugo. Poznajem je i pre nego što sam ja postala Goca Tržana, ona je već bila veliki voditelj i veliki novinar. Inače imam naviku da u ove emisije jedan na jedan zovem ljude kojima se izuzetno divim i koje poštujem. Ona je veliki novinar, velika novinarka, da moram, jel, ne znam da li će da mi zameri da moram da se izražavam rodno, ravnopravno, jel? Ili kako već se to sad naziva. Divim se njenoj otresitosti, njenom intelektu, njenom obrazovanju i sposobnosti da podjednako drži pod kontrolom i političare i estradu. Verujte mi, ne znam se s kim je gore. Čini mi se da je s nama gore, mislim da se poludela od nas estrade, odnosno ljudi poznatih muzičara. Jedan veliki, ogromni aplauz za Oliveru Kovačević. Da li treba da kažem koje su sve njene titule? Hvala. Jao, što si lepa. Pa zbog tebe sam se doterala. Da, znala sam. Da ispoštujem tvoju emisiju. Tako si lepa. Hvala. Šta to nosiš? Mene stvarno to zanima. A ovo je Dragana Ugnjenović. Znala sam. Domaći kreator. U, kako ona žena kreje. Pogledajte kako žena izgleda i kako je dostojanstveno u svakom izdanju. Stvarno ti se od srca divim. Zaista to mislim. Pa hvala ti. Baš me dirnula tvoja najava. Pa ne, nije mi to bila namera. Htela sam da budem ja lična. Sad ću iskoristiti priliku da ti se lično zahvalim. Ali pre toga, izvoli, sedi, molim te. Ovo je tvoje mesto. Hvala. Ja ću iskoristiti sada ovu priliku da ti se ja lično zahvalim zbog toga što si pre dve godine imala razumevanje za moje odustajanje od takmičenja, jer sam bila u procesu van telesne oplodnje i kao žena si me pre svega razumela. Ja ti zaista, da, zaista imam dužnost da ti se zahvalim, jer mi nije bilo lako. Nije bi bilo lako da odustanem, ti znaš da nisam neko ko odustaje. Znaju ljudi da si ti se bila prijavila, da si želela da nastupaš na pesmi za Euroviziju i da si nas onda pozvala i rekla da imaš lične razloge zbog kojih nećeš moći u potpunosti tome da se posvetiš. Da, tako je. Nažalost, moja vantelesna nije uspela, ali zato vaša pesma za Euroviziju jeste i bez mene. I moram da ti kažem, razmišljala sam tada, baš sam rekla konstrakti, vidi, negde sad kad razmislim, dobro je da sam odustala jer bih sebi ruku odgrizla kad sam tebe videla koliko si bila sjajna, naš, malo bi me napunila onim, naš, taj umetnički ego. Kao neko ko je završio filozofski fakultet, zašto si počela se baviš novinarstvom? Evo, to me baš zanima. Zbog toga što sam kao studentkinja radila u NIN-u. Bila sam anketarka. Jer mi smo studirali sociologiju i onda su nas vrlo često vodili na teren, terenske ankete. Onda u NIN-u je postao forum NIN-a koji je vodio Ljuba Stojić. Onda mi kao studenti smo dolazili, tada su svi imali samo fiksne telefone. I onda smo mi zvali, popunjavali ankete prva, druga, treća godina fakulteta. I onda kada sam diplomirala, onda nekako prirodno sam se našla u NIN-u i tu sam počela neke svoje prve tekstove u Ljudima, u NIN-u, pa onda kad sam došla do univerziteta, pratila sam univerzitet,
tad se dogodila audicija na televiziji Politika i meni Ljuba rekao, Dušo, ajde ti se prijavi za televiziju. Sve je video. I tako je počelo, da. Sve je video. E, se sećaš svoje prve emisije na Politici? Sećam. Kako si se osjećala tog osjećaja pred kamerama? Jer ljudi često ne shvataju da kamera uhvati ono što ne treba da uhvati. Jesi imala veliku tremu? Prva moja emisija, ja sam imala 28 godina. I imala sam serijal intervjua koji su se zvali Večeras pitamo i moj prvi gost je bio Dragoljub Mićunović, tada predsjednik Demokratske stranke. Naravno da mi je bila, sve mi je bilo nepoznato i onda je profesor Mićunović rekao, Dušo, ništa ti ne brini, samo ti sedi i kreni, ja ću sve ostalo. I onda vrlo često u šali, godinama posle, Mićunović je govorio, ja sam joj bio prvi, a ja stalno govorim gost u emisiji. Tako da je ostalo to... Tako da je to naravno ostalo jeli sećanje za uvek. Jesi imala tremu? Pa jel te nerviralo kad si vidiš sebe u kadru, kad vidiš nekog, pošto si ipak na početku i na kraju žena? Sve mi negde volimo da smo lepe u kadru. Činjenica da tada televizija nije imala ni dobro svetlo, ni su kamere bile kao danas. Politika bila regionalna televizija i moj susret sa sobom na ekranu je bio frustrirajući. Ja sam mislila sam mnogo lepša nego kada sam se videla na ekranu, zato što vi sebe nikada ne vidite iz svih pozavi, nikada ne vidite sebe kako hodate, osim onu izlogu kad prođete. Ne vidite profil, ne vidite od pozadi, ne vidite gestikulaciju svoju. I onda kada se suočite sa tim da stvarno sebe gledate kako izgledate, za mene je bilo potpuno razočaranje moje. Nemoj da me zove, stvarno? Stvarno. Kada si se prvi put sebi svidela na televiziji? Jel kada smo dobili ove nove šminke, pošto tih godina nismo ne imali šminku koju imamo danas. Bio Max Factor tada. Pa, da, i ona Yardley, ono sećaš se. Prvi ruž je bio For You koji sam koristila na televiziji. Tako je. Jao, ja sam je koristila onaj Yardley pudeš što izgleda kao brašno, pa ga staviš ovde, imaš ono belise ovde ispod. To je bilo to, ali onda se pojavila bolja šminka, bolji šminker i bolje svetlo. Kad si počela sebi da se sviđaš na televiziji? Pa nikada ja nisam nešto se tome naročito posvećivala. Onda sam ja rešila, ok, ja moram ovo da radim mnogo ozbiljnije i mnogo pametnije i da se mnogo više pripremam. Ne idemo na izgled, idemo na šarm i znanje. Dobro, pa dobro, to ti je, mislim, ne znam. Ja moram ti kažem da si meni lepa od uvek, pa sad ti ne znam šta, kako ti sebe vidiš. Interesantno je kako mi žene sebe uvek vidimo mnogo gorima nego što zapravo jesmo. Pa to je kada su mene zvali za prvu naslovnu Playboya. Da. Ja pitam ljudi zašto vi mene zovete za Playboy. Tada je bila politička kampanja u Srbiji. I prvi broj Playboya 2003. Srbija i Crna Gora. I sad urednik, taj je bio politički novinar i on kaže, ja želim da povežem sa politikom, pokušao sam da nađem neke žene iz političkog života. I on kaže, pa nećeš se tu ovajditi naročito, da mislim, da budemo pošteni, sve su to gospođe u godinama, nema tu sad lepotica, misica, znaš. Kaže, ali ti si mi konekcija sa politikom, pošto radiš političke emisije, tako da bi se ja za tebe opredelio. I onda sam ja pristala na to, ali kada su nam napravili prve fotografije, neki Italijan je dolazio da me slika i meni se to uopšte nije dopalo. I onda sam ja zvala drugaricu i plakala i govorila, pošto su tada bili bilbordi svuda po gradu, i kažem, jo, draga moja, pa Vladan Batić je lepši od mene. A on je tada bio na svim bilbordima. Jo, i onda smo ponovili fotografisanje, onako da izgleda, normalno. Ko te je slikao tada? Jer tad nije bilo Photoshopa, nemoj da zaboraviš. Ne, morali smo. Ja se toga sećam kad nas slikaju, pa ovo što se dobija sjaj na koži, sad staviš ono neki aplikaciju i to se dobiješ. Ne, ma ne postoji. Ma ne, morali smo se mažemo da... Ja sam sećam moj prvo fotografiju, sećaš se Belmonda. Kako ne? Naš čuveni Belmondo iz Bazara i sad prvo fotografisanje. Miloša tata. Tako je, ja sam Belmonda jako volala i sad prvo fotografi se on govori, namesti se, onda uzme fotoaparat i ovako hukne u njega. A da ga zamagli. To mu je kao filter. Da, da. I onda tako fotografiše. A da se dobije onaj smuti. A da, da, da. Da se dobije neki kož. A danas te fotografišu, ti šalješ deci kao daj ti mi ovo malo sredite, malo da budu lepši. Da, onaj face upu i to je to. Da, provuci kroz nešto. Tako je. Ja, znaš ti, pošto mi malo vid oslabio, ja tako se snimim nešto kao da najavim nešto za Instagram i stavim neki filter random, niti ja vidim šta sam stavila. A moja čerka me zove, kaže, skini ono. Skini bro, na što voličiš, ti vidiš šta si stavila. Tako da bolje, lepše smo bez filtera u svakom slučaju. Mi se ne plašimo da budemo onakve kakve jesmo. Zašto si izabrala politiku? Je li te toliko zanimala? Pa ja sam sociologiju studirala. Da, to je fenomen. I to je bilo potpuno prirodno. Mi smo bili tada aktivno zainteresovani za život oko sebe, za svet, za društvo. Mi smo čitali novine tada. Nije bilo interneta, niti informacije. Mi smo sedeli
ja sam sedela u dokumentaciji politike, velikoj dokumentaciji, da čitam, da se pripremam za emisije, da istražujem. I mi smo uvek bili radoznali. Sve demonstracije, 80-ih još, ne samo 90-ih smo pratili, odlazili na proteste. Sećam se kad nas je poslao Ninu Ljuba Stojić, meni i mu kolegu Zorana Markovića, da idemo, bio je skup, veliki skup SPS-a tada, da kažemo kako je to bilo. I sad mi dolazimo i kažem, šta sad ja njima da pričam kako je bilo? Ja ne znam šta treba da pričam. Pa kako su ljudi izgledali, kako su se ponašali, da li su to ljudi od uverenja, da li su samouvereni, da li su ostrašćeno za tu političku opciju. Aha, okej. Tako da smo mi jednostavno išli kao novinari posmatrači, jer nije bilo televizijskih prenosa, tada nije bilo izveštaja na sa Twitteru ili sa telefonom i slično. Mi tada nismo imali mobilne telefone. Ja danas kada pomislim, koliko sam ja samo sedela dana u redakciji na 17. spratu zgrade Politika i čekala da mi se javi gost. Zbog toga što ja zovem u 3 sata, njegova supruga kaže, izvinite, profesor se sada odmara, on se budi u 17:30. I ja do 17:30 sedim, čekam da se profesor probudi, da mogu sa fiksnog telefona da ga dobijem na telefon, da se dogovorim, da dođe da gostuje u emisiju. Yes. Danas hodate ulicom, završavate sav posao. Da. A mi smo tako danima i noćima sedeli pored telefona da vidimo hoće li pozvoniti i koga ćemo pozvati. Da, ali zato mislim da novinari i novinarke i uopšte ljudi iz tvog posla danas imaju drugi kvalitet jer su prošli sve te faze. Ali ja nisam bila, ja kada sam došla, ja sam bila izveštač. I moj prvi izveštaj je bio protest štediša Jezde i Dafine u domu sindikata. I to je moj prvi izveštaj. Otišla sa kamerom, napravila tu priču. Tijanić mi je tada bio direktor i glavni urednik, sve. I onda smo mi krenuli, ne znam, Radoje Kondić je bio premijer. Ko se seća danas Radoje Kondića? Sećam se ja. Vi, ali tako? E, ja sam izveštavala sa konferencija za štampu Radoje Kondića i svaki put sam imala da postavim neko pitanje, ali onda ja u izveštaju stavim, na ovo pitanje predsednik vlade je odgovorio i sad on baca naočare. Šta me pitate ono o čemu nisam govorio? Ja kažem, na ovo pitanje predsednik vlade je odgovorio i ja onda to pustim. Ja na sledeću konferenciju dignem ruku, oni me preskoče, ja? I mi primećujemo kako Radoje Kondić je uzdržan, sve kulturno, fino. Ja kažem snimatelju, mislim da je Miki Trajković bio, snimaj ti do kraja. Ne verujem ja da će da izdrži. I sad ustaje Radoje Kondić, pita ga Bojana Jager nešto, a on je, kad ćemo predsjedniče intervju, a on kaže, a dođi mi dušo moja kad mi mara ode na spavanje. I ja kažem, jesmo snimili? Jesmo. Pre toga Tijanić nama kaže, ajde ljudi smirite se, šta više maltretirate tog Radoja Kondića, mislim predsjednik vlade, šta? I kažem, izvinite, ali mi izveštavamo sve kako je bilo, kako je novinarski tačno. Dolazimo mi i kažemo, izvinite, Saša, mi imamo ovaj snimak, tada je Verica Bradić radila neku emisiju, molim šta ste rekli. Evo, ako vi hoćete, vi pustite, ono ovako gleda, kaže, puštaj. Nije mogao da odoli. I onda smo mi bili onako skupljači materijala, ovo što danas rade po društvenim mrežama, i tada smo mi išli i snimali sve što je zanimljivo da bismo punili te razne emisije, dok nisam postala izveštač iz Skupštine, jedne skupštine, a onda se desio nečuveni incident, čupanje kablova, Šešelj kad je počeo pao kablove Radomanu Božoviću, predsedniku skupštine, naša ekipa to nije snimila jer su pili kafu ili nisu imali kasetu, Tijanić je rekao, nemaš kasetu? Uvuci pertlu pa snimaj. I onda je kao mene je poslao da ja nastavim izveštavanje. Ja sam došla prepuna izjava, čak i od Radovana Božovića. Sve i od tada sam ja ostala izveštač iz Savezne skupštine. Tada se zvala Savezna skupština, dva veća, Crna Gora, Srbija, ja, Savezna. Dok nisam dobila tu svoju drugu autorsku emisiju, Večera slobodni, koja je imala 3 sagovornika, publiku, studiju, ovako kao kod tebe, i određene društvene teme koje sam obrađivala na različite načine. Kako si ti to dobro radila? Pa, znaš, si vrlo provokativna za to vreme, znaš, ti si sad provokativna, ali sad se baviš na drugačiji način time. Ali si tad bila izuzetno provokativna i mene samo zanima kao ženi, žena ženi, evo sad tebe pitam kao ženu, jer sam ja u poziciji ženskog bića, evo 30 godina na estradi, nije lako biti pred kamerama, nije lako biti predmet
i nečije žudnje i nečijeg besa. Verovatno si neke ljude u životu i razbesnela tim svojim tako objektivnim novinarskim stavom. To često ljude razbesnije, se slažeš sa mnom. Sigurno, apsolutno. Koji ti je bio najgori intervju koji si uradila? Pa ne sjećam se stvarno da je nešto bilo... Mi uvijek kada izađemo iz studija znamo da li je nešto bilo dobro ili ne. Mm-hmm. Mislim, ja odmah znam da li je nešto bilo dosadno, da li je nešto... Sjećam se, jedna gošća je bila... Ona je progovorila dobroveče i doviđenja. Zašto? Pa, sve što je pitam, znate ono kada gledam te i sad hoću da ti postavim pitanje, ono ovako sklonila. Dobro, što je dobro? Ja to razumem kao nesigurnost. I okej, ajde ja pređem na drugog sagovornika. Sljedeći put je pogledam da postavim pitanje, ona kao opet gleda nešto ovako. I sad ja izlazim i kažem, ljudi, ovo je stvarno bilo katastrofa. Sve, kad ulazi moj producent i kaže, ljudi, ona gošća bila je najbolja. Tako je bila super. Mi ga ovako svi gledamo kao, da li si pri sebi? Šta je sa tobom? Progovorila je jednu rečenicu u toj emisiji. Ne, meni je baš bilo odlično. Onda smo se mi stalno šalili. Neću da kažemo kome je reč, ali kako je neko mogao da odćuti celu emisiju, a da pobere simpatije. Eto, vidiš. Ali sam nikada umela. Ali ja, vidi, meni se dešava, na primjer, vrlo često, kako me tako sreću i kažu, jao, znaš i ti da sam ja prvi put na televiziji bila kod tebe. Evo, Slavica Đukić-Dejanović, Olja, se sećaš, ja sam prvi put na televiziji bila kod tebe. Jorgovanka Tabaković. Znači, to sve ovo što je danas u političkom životu Srbije, prvi put je na toj politici gostovalo u toj mojoj emisiji. Tako je. A ja sam bila... dobronamerna na neki način kada sam imala neka šaljiva pitanja na kraju, pa onda ja kad mi je neko tako drag, onda ga pripremim na to. Mm-hmm. Sjećam se jednog Crnogorca, on nije progovorio celu emisiju ništa. I sad, na kraju šaljiva pitanja, ja sam shvatila kako će biti, ja njemu kažem i pitanja i kažem mu šta da odgovori. I na kraju on ta u emisiji, što bi rekli klinci, razvali na kraju sa mojim odgovorima, mojim pitanjima. I meni posle svi kažu, kako je, onaj čovjek bio fenomenalan. Nije progovorio ništa o emisiji, ja mu rekla foru kako da odgovori na moje pitanje sve, ali eto, učinila sam neko dobro delo, uslugu nekome sam učinila. I toga je bilo ono... U ogromnim količinama. Pa jel misliš da je u političkom novinarstvu teže ženama ili muškarcima? Uvijek je teže ženama. Uvijek. Pa kao i u bavljenje politikom je teže ženama nego muškarcima, jer muškarac u našem društvu, kako je naše društvo, je a priori u prednosti, jer ipak smo mi još uvek mačo društvo, žena je tu da joj nađeš manu. Uvek. A muškarac je tu da mu istakneš vrlinu. Tako je. I onda dok ti prođeš fazu kada su oni sve tvoje mane pobrojali, našli, ispričali, e onda ako dovoljno dugo uspeš da traješ, onda će da ti prihvate i neku vrednost ili neku zaslugu. Ali u samom startu, prvo kada vidite ženu koja želi da govori o tome, pa još ako izgleda pristojno, to se teško i prašta. I guta i vari se, jel da? Jest. Zbog toga ja razumem tu borbu i ja je snažno podržavam ono kako kaže osnaživanje žena i uključivanje i u društveni život politički, vas je više na estradi nego što je u drugim delatnostima. Ali smo i dalje više, kako bih rekla, znaš, imaš onaj novinarsku foru kada slikaju pevača sa ljubavnicom i pevačicu sa ljubavnikom, za njega je uvek komentar, nemo, ima porodicu, a njura zapnije, ološki nju. Mislim, je li to tako i u vašem poslu? Znaš, nema, niko ti ništa ne prašta, moraš da budeš tri koplja bolja da bi mogla da radiš. Pa šta sam ja preživala u medijima, meni sve ovo danas što pišu tako nezanimljivo i dosadno. Ja ne čitam to. Mene to ne pogađa. Ja gledam moje mlade koleginice kako ih pogađa kad napišu, ne znam, neke grozote i sve. Ja sam to davno svarila. Ja sam 90-ih na naslovnoj strani imala kako ima mlađeg frajera mog rođenog brata. Uopšte ne znam da mi je brat na naslovnoj strani uhvatila piletinu. Moj otac u čudu, šokira, ne može da veruje. Kao, tada je počelo takozvano tabloidno novinarstvo. Da. Gde nema... Jel te nervira današnje novinarstvo? Da li se uopšte današnje novinarstvo može nazvati novinarstvo? Pa... Objektivno. Ja imam utisak da ne. Prvo su krajnje nepismeni. Ogroman broj njih je elementarno nepismeno. Da. Zbog toga što televizija je dominantna u ovom trenutku, štampani mediji su gube trku. I ono što su nekada štampani mediji bili kao perjanica pismenosti, obrazovanja, i tu trku gube, a televizija u Srbiji imate preko 200 i nešto. To je objektivno nemoguće zadovoljiti kvalitetnim kadrovima.
Vi ne možete da nađete ni na lokalu, ni dovoljno sposobnih, talentovanih, pa ako hoćete i pismenih ljudi. Naravno da ih ima, naravno da ima bisera besprekornih svuda po Srbiji. Ali vi kada pogledate i naše nacionalne medije, pa to je do te mere srozano, da ja više ne mogu da gledam emisije u kojima se do te mere zloupotrebljava nacionalna frekvencija. Gde vi se bavite više vračevima i tračevima nego informacijom da ljudima pružite tačnu, valjanu, objektivnu informaciju bez komentara. Tako da je ogromna kriza i male grupe ljudi opstaju i bore se da sačuvaju čast profesije. Ja sam u dugo godine bila predsjednica Suda časti Udruženju novinara Srbije. Dobro. Sada sam u upravi Udruženja novinara Srbije. Brojne prigovore na način, na izveštavanje. U jednom trenutku su ljudi odustali da nam šalju zbog toga što je... Toga toliko. Toliko toga da je sve obesmišljeno. Da. Pa ja mislim da sada imam 20 i nešto sudskih postupaka. 12 sam imala za prošlogodišnju, pre dve godine za pesmu za Euroviziju, 12, već sam 8-9 dobila, ovi su u postupku. Imam još 17, šta su mediji pisali oko onih afera, ne znam, kvizovi na RTS-u i tako dalje. Još 17. Zato što u redu je, vi pišete šta vi mislite, jel? Čuli smo. Pa da, čuli smo. To kao mi smo čuli. To je mnoštvo laži, da. Tendencioznih laži. Mm. I onda kao, pa dobro, hajde. Hajde tužimo, pa dobijemo 100.000, 150.000. Ono, godišnje uzmemo po 8.000 evra na tužbama. Okej. Okay. Je li to način? I ništa ih ne sprečava. Da. Oni nastavljaju i dalje. Da. To jednostavno govori o tome kako smo društvo poslali, gde su naše moralne vertikale, na koji način mi poštujemo jedni druge, odnosno ne poštujemo jedni druge, tako je. Kakve smo mi čovek čoveku, koliko smo mi spremni da pomognemo nekom pored sebe ili nekom potpuno nepoznatom, zbog toga što nema srećnih ljudi u nesrećnom okruženju. Ne možete vi da budete tu sreći, možete vi da odete na vaše jahte, milione i sve, ali kada smo najsrećniji? Kada smo u društvu istomišljenika sa kojima se radujemo sličnim stvarima. Tako je. Kada izađeš na ulicu i vidiš ljudi da se smeju. Se tome. Da. Pa onda, čak i te floskule kao ja osmeh na licu, sve meni je i to onako banalno. Da, da. Nego kada vidiš neke ljude koji imaju neki integritet, koji hodaju tako da vas razumeju. Ja se sjećam kada sam ja bila studentkinja, pa sad prođe Ljuba Tadić, glumac. Ja prolazim i stojim i kažem, dobar dan gospodin, on mi se lepo javi. Nikad ga u životu nisam videla, ali ja imam poštovanje. Ja sam toliko uživala u njegovim ulogama, Dragana Nikolić, ja sam se svima javljala na ulici, kao u provinciji što se javljamo jedni drugima, jer sam želala da ukažem poštovanje tim ljudima, zato što i ja danas znam kako je lepo. Meni god su prilazi ljudi, već i veli iskusni novinari koji kažu, ja sam bio kod tebe u publici. Kad si ti bio u publici? U emisiji kad je bio, ne znam šta je važegom, kad je bio ovo, ja sam sedeo u publici. To su ljudi koji danas rade neke dobre stvari, neki su novinari, rade neke emisije dobre. Publika, ja nikada ne mogu da zapamtim ko su sve ljudi koji su tu. A i u mraku su, pa ih slabije osu svetle vidiš. Tako, da, vrlo da. Često. Da. Sve vreme, mislim, od političkog ozbiljnog novinara mnogi su ljudi, kako bih rekla, što bih rekla, napravila si ih. Znaš te taj, jeste. Da, ovaj, dala si im na značaju tim što sam gostila. Apsolutno. Ima situacija, ja ne znam ko sve kod mene prvi put nije. Ono, kad mi Boško Obradović kaže, ja sam prvi put kod tebe u emisiji, kažem, znam Boško, nažalost. Kažem u šali, naravno. Da, jasno, da. Ovaj. Pa onda tu je vrlo često u toj publici kod mene koja je bila publika koja je zainteresovana, pa sad ja pozovem studente, pa pozovem, ne znam, LGBT aktiviste, pa pozovem neke nacionalno orijentisane grupacije. Pa oni među sobom krenu da polemišu, da to bude zanimljivije nego ovamo gosti koji sede. Pa sada gosti bune što ova deca pričaju ovoliko, a ja sam u stvari uvek želela da hranim taj dijalog između njih. Ali jer je dijalog u redu. Da budemo civilizovani i pristojni jedni prema drugima i kada se ne slažemo. Tako je. I da pokušamo jedni druge da ubedimo. Jer ja želim tebe sada da ubedim u nešto. Da. Zato što, recimo, mislim da nemaš dobre argumente. Poslušaj me. Tako. Razmisli o tome kod kuće.
Jer koliko puta su meni skrenuli pažnju na nešto, sećam se jednom, ja neki intervju dajem i kažem, evo sedim, pušim drugu paklu cigareta, nešto, Bog zna. I napiše meni jedan čovek pismo i kaže, poštovana gospođo Kovačević, ja se borim 20 godina protiv pušenja, ne znam šta i kako. I vi ste jednim intervjuom gde ste malte ne to izreklamirali, imam osjećaj poništili moj rad i moj trud na tome. Ja sedem i razmislim, pa on je u pravu. Ja sam mnogo medijski prisutnija, on je nepoznat čovek. A on se tome posvetio i sad ja, malte ne onako što bi rekli, što sa, propagiram nešto što je loše. Nikad više to ja nisam spomenula i neću da pušim, nemojte uopšte da primenjujete to. Da. Tako da, razmišljala si o tim stvarima. A naravno da jesam. Ja isto volim konstruktivnu kritiku, jer kritika je jedna stvar. Ja želim da čujem nečije kritičko mišljenje, ali ne želim da čujem ostrašćeno mišljenje koje se bazira samo na jednostranom, ja imam pravo na svoje mišljenje, ti nemaš pravo. I ona, znaš koliko puta kažu, ja imam pravo na mišljenje sve. Da, dušo. I prvo moraš da misliš. Tako je, to sam ja 100 puta ispravila. Znači, pravo si. Koliko puta i ja o nečemu mislim pa se zadržim zato što nisam baš sigurna da li je to tačno što sam smislila. Pa nemoj ni ti, ne znam, devojčice, lepotice, mladiću, da tako se razbacuješ svojim mislima. Zbog toga što izgovorena reč ne može da se vrati. Tako je, tako je. I svašta možemo da učinimo, ali ono što si izgovorio, to je ostalo, to je nekog povredilo, to je neku me nepravdu učinilo. Zbog toga morate da vagate šta ćete da kažete. Prvo da dobro mislite. Danas već i da pišete, jer vidiš, u vreme kada si ti počinjela sa novinarstvom, postojala je televizija, postoje radio, postojao je pisani medij. Danas postoji socijalne mreže koje su preuzele ulogu mnogo veću, čini mi se, veći kolač kritikovanja, debatovanja preuzimaju socijalne mreže nego svi ovi mediji koji su i bili ozbiljni, jel? Svako ima pravo, zato što se sloboda ovde doživljava, da svako ima pravo da kaže šta misli. Ne, ti treba prvo da razmisliš o tome kome se obraćaš svojim rečima, da li će to da povredi nekog čoveka i da li si ti potpuno u pravu. Dakle, to naše frustracije, svako od nas ima neke svoje lične frustracije, ima fobije. Sve, da, nešto nas okida, apsolutno. Jeste, da. Ali pokušaj da se izboriš sa tim. Miloš Đurić jeste govorio da je to samo nadrastanje čoveka. To je kao mit o Herkulesu, one sve zadatke koje on dobija. To je priča o samonadrastanju. Da sebe učiniš boljim čovekom. Boljim ćeš se učiniti tako što ćeš nešto da naučiš, da nešto pročitaš, da od drugih ljudi... I da se suzdržiš. Da od drugih ljudi čuješ nešto pametno, da prihvatiš, da sutra citiraš njega ili nju zato što je lepo sročio. Kako moja baba kada gleda TV, ona kaže ovako, kako je ovaj čovek lepo rekao, pa to i ja mislim. Da, samo što taj čovek je obrazovan, on je umeo to da artikuliš ono što i moja baba misli, razumete? Tako je. To je važna lekcija. E sad, od političkog novinarstva i od emisija koje si... Koliko si je, da li si izbrojala uopšte koliko si... Pa ja imam 1000. Pa ja sam na Politici radila 7 godina, na Pinku 3 godine, na BK 2,5 dok nisu ugasili BK. Tako, i onda na RTS-u. Oko sam počela da radim samo u prvoj sezoni 100 emisija Oka, pa onda da, možda ne, pa mislim, ne znam koliko izbornih noći na BK, na Pinku, na svemu. Pa ja sam radila i jutarnji program po kazni na RTS-u, kad me Tijanić kaznio. Bravo, a što te kaznio ako nije taj? Kaznio me, nešto smo se posveđali, bili. Je li on stvarno bio siva eminencija srpskog novinarstva? Jesi od njega najviše naučila? Stvarno? Zato što kada ti... Jel' nemilosrdan bio? Jeste. Dobro. Ali kada imaš novinarski argument... Aha, dobro. Znači to... Šta je bio njegov novinarski argument najjači? Pa ne, to je kada razgovaramo i on pita, kako si mogla da pitaš to? Pa ja kažem, pa zbog toga što to je to i to. Jel' to novinarski? Onda kaže, ti znaš, pa se okrene. Znači, ja sam u pravu. Dakle, ako novinarski sagledate, imate dve strane, postavite pitanja koje su novinarski ispravna. I onda mi od nas dvoje nemam pojma šta se to desilo sve, pa kao mi nešto ne pričamo i sad on mene kažnjava da radim jutarnji program u avgustu mesecu. A ja sam poznata po tome što ne mogu da ustanem. Ja sam noćna ptica, ja noću učim, noću pišem. I sad ja trebam 4 ujutru da ustanem. Ja ne znam kako se zovem, ja 4 kafe moram da popijem da se rasanim. I onda mi je on taj avgust naredio
Ja, pošto živim blizu RTS-a, ja operem ujutru u 4 u kosu i sa peškirom prelazim preko Tašmajdana, nema nikoga, samo đubretari i ja. Mislim, za mene je to potpuno novi svet, jer ja sam radila i nedeljno popodne na Politici. Svakakve formate. Osim jutarnjeg. Osim jutarnjeg, zato što uvek kažem, ljudi, nemojte mene u to, ja nisam taj tip. I onda sam radila i on svako jutro gleda šta ja radim. Zbog toga što ja sve što radim, ja sam urednik toga. Mm-hmm. Ja nemam drugog urednika, ja uređujem, ja donosim odluke, pozivam goste. I evo ga, zove. Kad se završilo u 9. Ko si ti da daviš Vladimira Putina na RTS-u, vodiš spoljnu politiku? A tad je Pussy Riot bilo, sećaš se Pussy Riot-a? Sećam se, da, kad ih je zabranio. Kažem, izvini, molim te, pustila sam svetsku vest, a onda smo anketirali muzičare u Srbiji koji su svi protiv Pussy Riot. Kakve veze sad to ima? Koji ti meni argument daješ? On mi odmah spusti slušalicu. Time ti je dao do znanja da si u pravu. I onda se sećam da je bila neka, jedna gošća je bila, i sad on ćuti, ne zove me. A ja sam insistirala na pitanjima, insistirala. I sutra ja kažem, šta je problem? Pa kako te bre nije sramota? Gaziš slabijeg od sebe. Ja kažem, kako misliš slabije od mene? Ma ide bre, kaže. Žena se bre 4 puta razvodila, a ti je gaziš. Ja kažem, čekaj, ona je ministar u vladi. I 4 puta se udala. A ja sam bedna novinarka, kod tebe nisam se ni jednom udala. I ko je sada tu ono slabiji, ona ili ja? I onda mi on nešto opsuje, slušalicu ja njemu i tako završimo razgovor. Zbog toga što nije posle tog razgovora mogao da me pozove jer nema šta da mi kaže. A kaži mi, jeste se izmirili? Jesmo. Jel jeste? Jesmo. Izmirili smo se i onda smo počeli taj novi koncept da možda ne da radimo. I on je tada umro. I onda ta prva emisija njemu bila posvećena u tom novom fazonu kako sam počela da radim. Da. E, onda si 2017. godine su te postavili na jednu važnu... 15. ili 17. 15. Piše na Wikipediji 17. sramo zbilo. Nemate pojma. 2015. si postavljena za urednika zabavnog programa na RTS-u. Prvo, si ti zabavna osoba. Meni jesi, privatno, ja te privatno znam, pa znam da jesi. Ja sam ali neviđeno ljudima... privatno šarman. Neviđeno. To se ne vidi na ekranu. Ona je privatno, beskrajno šarmantna i beskrajno je duhovita. Da. Ali vidiš, interesantna stvar je da nekoga ko vodi politiku, ko stvarno uvek ima ozbiljne teme, uvek si onako narodski rečeno drčna, otresita. Svako... Izvinite vi, oprosti mi si mi te fore. I onda te postave za urednicu zabavnog programa. Prvo, i meni moram da ti budem u nekom trenutku to bilo šok, jer sam očekivala ćeš biti uredniku informative ili naš. Tako je, prirodno, je li tako? Pa meni je prirodno to, pa da. Jeste. Ali tebi bilo prirodnije, jel misliš da bi se bolje snašla u informativi, jer si se snašla fantastično u zabavi? Hvala ti. Pa mislim, sve mi leši. Ja, šta? Jaka sam mnogo. Ja sam, još Tijanić je bio živ, ja sam rekao, ja ne mogu, ja sam se više smorila od ovih razgovora. Ja već sve te ljude znam, ja znam šta će onda kaže. Ja već pokazujem to nestrpljenje kad mi otac rođeni kaže, aman, pusti čoveka da izgovori. A ja već ne mogu da slušam, znam šta će da kaže sve. I onda ja kažem Tijaniću, ajde molim te da ja radim neko nedeljno popodne. Daj mi da nedeljno popodne, ma ne može, to je previše novca, mala gledanost. Ja kažem, pa daj mi, evo ja ću napraviti od toga nešto. Ne, ni slučajno, ti si informativac i okej. Okay. I onda Dragan Bujošević kad je došao, ja ne znam ko je njega posavetovao, jer neko je tu bio prisutan sa tim mojim razgovorima s Tijanićem. I on me pozvao i rekao da želi da budem urednica zabavnog programa. Mm-hmm. Ja kao, super. Ali mi je onda rekao, ali moraš da radiš emisiju. Kažem, pa ne mogu stvarno sad da radim političku emisiju, uređam ovaj program, pa stvarno je previše. Mm-hmm. Mislim, ljudi, aman, jeli, nemojte sve u moj bunar. Kako ja imam dušu, što bi rekli, da. I kaže, ne, to je uslov. I okej, ja sam 4 godine radila. Mhm. I emisiju i ovo sve, kad mi je drugi mandat krenuo, onda mi je već rekao, okej, sad bira ili jedno ili drugo, međutim, ovo mi je ipak bilo privlačnije
I onda sam ja još drugi mandat bila urednica zabavnog programa i ja sam sada ostala u zabavnoj redakciji, u zabavnom programu kao urednik. Ja nisam nikakav funkcioner na RTS-u, ja sam bila samo glavni urednik, kao što pišu razni mediji, pomoćnik direktora čuda, ne. Ja sam zaposlena na RTS-u, nemam nikakvu funkciju, ja ugovoru imam da sam urednica pesme za Euroviziju, zbog toga što... Supervizorka, da. I supervizor, zbog toga što sam to, jeli, kao obnovila, prvo kao Beoviziju, onda kao PZE, insistirala na tome, borila se za to i onda su mi, jeli, direktor mi je ostavio to ugovor da radi. U najmi sam rekla, sa političara si prešla na estradu, s kim ti je lakše da radi? Pa vidi, jer znaš, ja mislim da je estrada užasno teška. I, ali znaš što ću ti reći? Ko je problematično? Kada prođete fascinaciju autoritetima, ono kada ste mlad novinar, onda vas šalju, idite u vladu, u skupštinu, da vidite da su to ljudi koje smo mi birali, da su to normalni ljudi. Nemojte se fascinirati, nego držite jednu distancu uvek sa političarima, ni blizu, ni predaleko kada radite. Jel? Da bi zadržali tu objektivnost, opet da ste na izvoru informacija i da se rasteretite od te vrste autoriteta. I onda kada dođete u zabavni program, sjećam se, jednom je neko rekao taj pevač treba, on zna nešto tipa Tomo Nikolić. Ja kažem, dobro, i šta sa time, ne želiš time da fasciniraš? Kao, možeš misliti šta će da me zove, šta da bi ti pevao neku pesmu? Mislim, smešno, ja? Tako da, na neki način je lakše, olakšavajuće, zato što, mislim, prvo poznaješ sve, ne znaš diviš šta su. Se, nemaš divljenje, nego imaš jedan objektivan stav. Tako je. Tako. I druga stvar, nemam nikakav interes. Ja nisam iz tog sveta, što bi rekli, muzičkog, estradnog, da sad ja tu imam neke interese, što bi rekli, neke svoje varijante i sve. Ne, nego želim dobar program, želim dobar show, ko je najbolji, ko zna da peva. Tako. Dođite, molim vas, jel? Tako da. I stvarno si sjajan domaćin, sećam se kad smo radili one novogodišnje silne programe da. I Ludu noć i tako dalje. Na svaku emisiju si došla da ispratiš, svakoga si dočekala, ispratila, svakome se obratila. To je onako jedno domaćinsko ponašanje, moram to da ti kažem. Stvarno to je za svaki respekt. Evo ja ti govorim kao neko ko je muzičar godinama i dolazim na televizije. Često se desi da te niko ne sačeka na vratima. To je jako, jako, jako ružno. Da. Jer mi smo to naučili, pa ja godinama radim emisiju, to se zna, zoveš gosta, podsjećaš ga. Ja sada, neko me zvao u neku emisiju pre mjesec dana. I sad odjedno me zove i kaže, vi ste za 2 sata u emisiji. Ja kažem, izvinite, ali vi znate da pozovete dan ranije, da kažete sutra u toliko sati sve. Okay. Mislim, mogla sam biti ko zna gde pre mjesec dana, za mjesec dana šta se sve dogodi u nečijem životu. Mi smo jako vodili, ja sam tako naučena, da gosta mora da sačeka organizator, da ga dovede, da mu ponudimo kafu, piće, da malo razgovor, relaksiramo pre emisije, atmosferu, da uđemo raspoloženi u studiju, sve, a ne ono kao sede gosti, evo ja sam sad pojavila i ušla zvezda, naprotiv. Da, ne, uvek si bila domaćin dobri pravi. Dobri domaćini, da svi koji odu se osjećaju dobro i oni koji su nezadovoljni svojim nastupom, da ih relaksiramo, da im kažemo da to nije, jeli, ništa strašno, ništa loše, nekad jeste, ali nema veze. ali to kao, jeli. To je taj pa svoj čuveni sarkazam, obožavam taj čuveni sarkazam. Zbog toga što ipak to su ljudi sa kojima ćete sarađivati u budućnosti. Jest. I ne treba da zatvarate ta vrata, ali mislim, uvek jasno, zna se kada radite političke emisije, na kome je odgovornost. Sećam se jednom, jedan neki divni profesor mi je bio gost u emisiji i sad je tu bio neki ministar. I sad naravno ja se odmah okomim na ministra. Šta imaš sada? Ti uvek pitaš onoga ko je na vlasti i ko je odgovoran. Što je poskupila struja? Što je, ste podigli akcizu sve? Znači, pitaš ono ko je odgovor. I sad izlazi taj profesor i kaže o meni, jao, kako sam dobro prošao, baš ste bili prema meni divni, uf, kako sam se bojao. Ja kažem, profesore, pa šta, što bi vas bilo ko za šta pita u smislu odgovornosti. Tako pa vi je. Predajete studentima neke pametne stvari, mi smo vas zvali da date svoje stručno mišljenje, pa vi niste odgovorni ni za šta drugo, jel? Da. Znači uvek onaj ko je odgovoran za nešto, taj on dobija fokus je na njemu. Pod cevanicama, i po tome da. Koliko je on vešt i koliko je tačan i koliko ima argumente, po tome se i meri koliko je taj čovek uspešan i da li je zaslužio da bude na tom mestu na kom jeste. Da li ima kredibilitet. Tako je. I da li radi dobru stvar za sve nas. Htela sam to da te pitam, razmišljala sam o tome, obzirom na to da te poznajem još iz vremena politike, kažem, ti si već bila novinarka, ja sam se samo zabavljala sa snimateljem sa politike, od tada se znamo. I zanima me da li si tu svoju
kako bih to rekla, zovu te čelična, videla sam neki... Da, često to pišu. Čelična lady, da. Mislim, daleko si od toga, ti da. Samo si vrlo dostojanstvena i držiš na distanciju. Ali dobro, lepo je, sviđa mi se što... I voliš da budeš čelična lady? Što da ne, pa Margaret Thatcher šurila. Pa super. Tako je. Da. E, ali da li si to razvila kroz ovaj posao, tu vrstu distanciji, tu otresitost, ili ti je takav karakter da si od uvijek... Pa dobro, vidi, ja sam učena u svojoj kući da strašno poštujem ljude koji su pametni. I moj otac stalno govorio, biraj pametno društvo pa ćeš pametno završiti. Mm-hmm. Sa budalama, ako se družiš, budala ćeš ostati. Da. I ja sam naučila da poštujem svoje profesore. Ja često spominjem moje profesore. Šta sam od koga naučila? Ljude koji su na mene uticali da pročitam knjige, da naučim nešto novo. I ja mislim da je to... Da je to lepo da se vi zahvaljujete takvim ljudima koji su vas unapredili, ali ja sam oduvek bila, ja sam od onih dobrih đaka, ja sam ono... Štreberka si. Pa tri Vukove diplome, peticu na svakom polugodištu sam sve petice imala. Ja nikada nisam znala za neku drugu ocenu. Tako da ono jedino na fakultetu što sam pevala u Krsmancu, ja sam... Da, pevačica ovaj, si to. Pevačica, sedam godina pevala u Krsmancu sa Darinkom Matić-Marović i ono... Sve, onaj rada. Sve. Ovo, jao! Ali samo da znaš... Koji si bila glas, ja sam bila mezzo-sopran, ali samo da znaš, ovo što ja na sceni primećujem i ovo u zabavnom programu što sam radila, ja sam to naučila od Darinke Matić-Marović. Jel da? Tako je. Jer mi smo amateri bili, ali mi smo morali da učimo da čitamo s lista, da čitamo note, prolazili smo audicije silne. I druga stvar, da se to štreberski dobro nauči. Pa ja danas znam na pamet sve Dajneca Ober, Dajneca devetu Beethovenovu, ja znam Karminu Buranu na pamet. Ja pevam Karminu kao da je, samo nek mi krene. Znači, mnogo tih velikih dela, jer mi kao amateri smo dugo vežbali. Mm-hmm. Na vežba pred turneju, dan i noć, pa dobro. Mislim da si ne znam kakav naučio bi. I sad ono što je ona uvijek imala scena. Dakle, kada hor izlazi Darin, ona stoji tu ispred i ovako govori, ispravi se, osmijeh. Ispravi se, osmijeh. I onda mi izlazimo na scenu ovako, sa osmehom. Da. Crveni ruž, ekstenzivan. Zna se kako stojimo noga napred, jedna druga pozadi. Note se drže ovde i ovako se svi smejemo. Kao vojska ste bile, da. Da. I onda ona kada znak, onda mi ovako dižemo note. I sad, okej. Okay, to se vežbalo kao koreografija, to se, da? To se znalo da je tako. Pa onda nas ređa u šah polje, to se zna ko je. Ja uvek u posljednjem redu, mi najviše idemo u posljednji red, nikad u prvom redu, ja? I sećam se, jednom sam ja pratila takmičenje nekog horova u Kolarcu. I sad izlaze neki horovi, ono izlaze. I odjednom se pojavljuje Krsmanac. I ti sad vidiš kako izlaze ovako ispravljeni sa osmehom, jedan red odavde, jedan red ovde, staju, okreću se svi kao vojska i ti kažeš, wow. Tako je. Pa to je ono što smo učili. Mi smo sve imali iste hula hopke. Da, mora da se zna ta boja, ne možeš, ti sad imaš svetliju, ova tamniju. Tako je, tako. One haljine, ja mislim i 65. godine su bile one haljine bele koje smo nosili. Da. Frizura, zavezana kosa, ruž, sve se znalo tačno, sve isto. I onda ja gledam kako nastupa taj mladi hor tada, mm-hmm. i kažem se, pa da, to je to. Nasljeđe je ostalo. To je to. Ona je znala šta je scena. Da, i ti tako pristupaš isto snimanju tih programa, to je to. Puta, kako si izašao, ispravi se, gde gledaš, šta pričaš s Jelkom, ide u prvi red, vidi kako si lepa, ajde. Pa znaš. E, ajde, u finišu emisije da se dotaknemo pesme za Euroviziju. Pročitala sam tvoju izjavu kad su te pitali ova pobjeda, ovo ono. Ti si rekla, volim pesmu za Euroviziju. I to je bila tvoja izjava, to je potpuno genijalno. Jesi inače fan Eurovizije bio? Apsolutno, uvek. Yes. Pa ja sam na Jugoviziji učestvovala 89. u Novom Sadu kad je Riva pobedila. Stvarno? Sa Biljom Krstić i Srđanom Marjanović. Eto, vidiš. I tako da sam... Pa kao jeli, studentkinja iz Krsmanca. Ajde da objasniš. Da. Sad me zanima, pošto evo, mene si ove godine, hvala ti na pozivu i hvala ti što me nisi zvala za finale, jer bi slučajno pošla kao gospod Trnju. Super je što si me pozvala za polufinale, jer što kaže Željko Vasić, imali smo urednički posao da izaberemo to, da bude to final. Da, tako. Tako je. Od 14-oro 8 smo morali da izaberemo i eto, uspeli smo i to. Goca Tržan je bila u polufinalnim žirima pesme za Euroviziju ove godine. Ajde objasni ukratko ljudima kako se to bira. Da, odmah da kažem, evo ja kao neko koji je drugi put već u žiriju, već si me drugi put, jednom sam bila i u finalu kad je Nevena Božović pobedila.
Niko na nas ne može da utiče, to da znate. Kada vas pozovu za žiri, niko ne sme da zna da ste u žiriju, jer je to, čim se saznam, mogu da vas diskvalifikuju, znači nema uopšte priče. Zato što kreću lobiranje. Tako. Znaš i sama, Goco, izvini, koga ti ne znaš na estradi, pa znaš sve. Tako je. I sad po tom principu nikad niko ne bi mogao da sedi u tom žiriju. Yes. Svi se poznaju među sobom. Tako je. Sa nekim si radila, sa nekim tako ćeš je. Raditi. Neki su se ljutili na mene što ja sam dala. Ja se sećam. Da, ali kako da ti kažem, ja stvarno tu dolazim kao neko savestan da biram nekoga ko će da nas predstavlja na pesmi za Euroviziju, a ne da nekome dajem bodove zato što... Mi je drug ili kolega ili se znamo. Ove godine sam morala i ćerku da ispoštujem i rekla mi, molim te da što me glasuje fenomenalno, na primjer za Georgija mi je to rekla. Jao, deca su, devojčice su jako odzvala. Mogu ti reći, on je stvarno vrlo harizmatičan dečko i super je bio. E sada hoću da objasniš ljudima kako izgleda ta procedura. Postoji znači jedan strog protokol i propisi kako se glasa i eto mi, kada raspišemo konkurs, onda postoje konkursni uslovi i tamo piše način na koji se bira pesma. 50% publika, 50% žiri, zato nismo mi to izmislili, tako radi Eurovizija. I sada tamo piše sa poenima od 1 do 12 se pretvara ovo, od 1 do 12 se pretvara ovo. I to svako ko želi da učestvuje zna. Kad smo objavili konkurs, mi smo objavili pravila. I sad nema mijenjanja pravila kad utakmica traje. Za žiri piše, imamo pravilnik o izboru žirija, gde odgovorni urednici muzičke redakcije Radio Beograda, muzičke produkcije, sve tamo je navedeno ko, predlažu ko bi trebalo da bude u žiriju. Ali vi morate prvo da vodite računa postoji li sukob interesa. Da li Goca Tržan je napisala pesmu? Tako je. Da li sada ne može Aralica li uradio aranžman? Da li je ovome brat nastupa? Da li je ovaj iz produkcije, ne znam, Grand, a ovaj sedi u tom žiriju? Mislim, to ima 100 tih sitnih detalja da se vi prvo izborite sa tim da nije u pitanju sukob interesa. Tako je. I onda vam ostane mali broj ljudi koji nešto nisu radili, jer, pazite, 30 pesama. Male Srbije, nema mnogo autora. Nema mnogo ni autora, jer nama piše da mi pozivamo ljude koji su u muzičkom svetu, dakle, kompozitori, tekstopisci, aranžeri, profesori na fakultetu, ljudi, novinari koji prate, mi smo i sa radija pozivali u žiri. OGA je organizacija koja prati Euroviziju, oni znaju, valjda, ja mislim, više o Euroviziji od svih muzičara. Apsolutno, ovaj dečko što je bio sa nama, znači godine mi imamo jednog ludački, predstavnika iz OGA u polufinalnom žiri. I onda kada taj spisak urednici pošalju, onda glavni odgovorni urednik odluči ko će da bira. Ja, kada sam bila glavna i odgovorna urednica, odredim ko će da bira žiri, odnosno da ih poziva da vidi da li je ovaj u Beču, da li je ovaj u Švedskoj, da li ovaj može, da li ovaj ne želi. Neko stvarno ne želi uopšte da učestvuje u tome, ne želi da se izlaže tom pritisku. Izvini, ni čudo, posle ovih finala zaista... Ljudi, stvarno nije čudo što neki ljudi ne žele, jer nama su se stvarno desile ove godine grozne stvari. I onda, na tom spisku vi sad gledate, aha, treba nam interpretator Gordana, treba nam neki tekstopisac ili sveta klasične muzike, da imamo različit sastav, različite ukuse zapravo. Tako je, da pokrijete taj spektar, ne znam, u finalu, da ima neko iz pop muzike, da ima neko iz etno muzike, da ima neko iz moderne, da ima neko klasičar. Tako je. Pa onda računate da ta raznolikost ukusa muzičkih, ne samo ukusa, nego i znanja, i uvek kažemo, vi sada birate našeg predstavnika za Euroviziju. Znate šta je Eurovizija? Vodite računa o tome kako treba da se predstavimo svetu. Vi znate da je to moderan festival. Tako je. Vodite računa šta i kako ćete i molim vas glasajte prema svojoj umetničkoj savesti. Hvala. Evo, to je tekst koji sam ja dobila također kad si me pozvala. Molim vas, jer ja ne radim vaš posao. Tako je. Vi ste pristali, hvala vam na tome, Goco, hvala što si učestvovala u žiriju. Vaše glasove, glasački listić, vi između komunicirate, ti si svedok. Da, bi imali smo pravnicu. Sedi ti notarka, pravnica gleda da... Potpisala sam više ugovora i odgovornosti nego kad sam se udala, bog te mati. Svaki član žirija dobije svoj glasački listić i sad on sedi i napiše kome daje poene.
notarka pogleda, udari pečat i mi vaše listiće smo objavili. I objavi se na internetu. Na internetu. Zašto ne objavljujemo žiri? Zbog toga što smo imali loše iskustvo. Razni menadžeri, razni stručnjaci krenu da lobiraju, da zovu, da nude, da prete. Svašta je tu bilo. Yes. Pa ja sam na sudu toliko zbog raznih nekakvih menadžera i stručnjaka. I zbog toga mi čuvamo da se ne zna sastav žirija. Tako je. Upravo da ne izložimo žiri nečemu da nam neko ne odustane, razumete? Tako je. Ele, i sada... A i zaista je to grozna pozicija. Vidite. Sad ti treba, mislim, ja stvarno sve te ljude poznajem i kompozitore i sad ove mlade generacije. Da li vi mislite da je normalno da vi sad imate neki žir, evo, u finalu? Polufinalni žiri nije toliko vidljiv. Ove vide, glasaju. Da. Ti ljudi stoje iza svojih glasova. Ja imaju neki uspjeh i ja neko muzičko znanje. Ja ne mogu nikome da kažem za koga će to, kao za Žika Zana me zove, da li mogu da kažem da žiri glasa na generalnoj probi. Kažem, naravno, piše u pravilniku. Tako je. Svi znaju da glasa na generalnoj probi. To se kaže izvođačima. Svi izvođači tako su obavešteni, dobili informaciju i ti nastupi su ono... E sad objasni zašto je to tako, jer i tu se stvara neka vrsta, kako bih rekla, zbunjenosti. A što na generalnoj probi? Zato što nema vremena, ne mogu da zato se što, tako je na Velikoj Euroviziji. Imate u 2 sata generalnu probu, u 9 ide live. Tako je. I žiri gleda i prati generalnu probu na kojoj je sve kao live. Yes. Svaki nastup, sve i svi voditelji znaju da je to voditelji probaju. Znači sve ide od početka do prolaz kraja. Prolaz od početka do kraja. Jer u slučaju da se neko razboli, nam se desilo da se jedan dečko razboleo bio, vi onda taj nastup sa generalne probe, kao i Velika Eurovizija, puštate. Da imate taj backup, da nekom, sve se da Bože, nekome se nešto desi. Ma, ovo može bre da nestane struje, može svašta da se desi, stvarno može. 100 nepredviđenih okolnosti i vi imate taj backup koji puštate onda sve nastupe skockane od početka do kraja. I onda žiri glasa na generalno i onda te glasove, dakle, donosimo na košutnjak i onda se to sabere lakše, jer koliko treba vam vremena, mi vodimo računa stvarno da to bude tačno, da nema greške, da notar overi sve, SMS glasove, pa ja ne znam kako se broje SMS glasovi. Troje njih iz Comtrade-a sa kompjuterima sede, stižu glasovi, onda mene pitaju zašto mi nije stigla poruka da se zahvaljujemo, piše glasanje gotovo. Pa meni je stigla sutra u 5 popodne poruka, hvala što ste glasali. Jer kada odjednom veliki broj SMS-ova krene, valjda ovo... Zakrči se. Tako je. I onda, jeli, ne mogu sve to da pošalju one zahvalnice, ali svaki glas je tu unet. Svako može da ima uvid. Comtrade je brojao, piše vam dole ko broji glasova. Slobodno idite u Comtrade, ima svako pravo, dajte nam na uvid. Izvolite, pogledajte. Tako. Mislim, to možda ružno zvuči, ali mi smo skinuli odgovornost sa sebe. Nemoj se ljutiti, Goco. Ja mogu da kažem, meni se, žao mi je što mi nije prošla Cat Dosa u finali, imala super nastup i onaj filare nastup. Jeste, sjajan nastup. Meni je to za finale trebalo, što bi rekli, kao organizatoru, kao leba. Da. Ali Gordana je u polufinalnom žiriju, ona glasa. Jer ona meni može da kaže, izvini što si mene zvala, pa sama glasaj. Tako je. Dakle, ili mi reci šta ti treba za finale, ja ću tako da glasam. Ja ne mogu to da kažem nikome. Tako je. Zato što sutra će neko da izađe i kaže, meni ovi sa RTS-a rekli. Stvarno, toliko se trudimo i vodimo računa da... Ne, da svaka reč se meri tamo, da. Da to bude toliko fair, da nikoga ne favorizujemo. Možeš da zamisliš kada mi radimo mjesec dana sa svim tim učesnicima. Ja znam. Ja zavolim onu svu decu tamo. Da. Meni posle stvarno srce krvari što nije prošao ovaj, kad ga vidim ide tuža. Jel besmisleno da te pitam koji je bio tvoj favorit ove godine? Pa jeste, besmisleno zbog toga što znaš i sama, pa evo ja ti sad kažem, tako mi je bio divan nastup te devojčice, taj Moulin Rouge, mislim, taj tekst. Zgodna je, prelepa. Pa prelepa, okej. Gordana, ja ništa ne govorim na račun vašeg žirija. Meni je taj filar i njegov tekst bio predivan. Meni je Baloš imao nastup koji je opet atraktivan za ime. Meni si on dopao, da. Tako je, pa ti slušate te pesme, ne znam da li je Zorija, da li... Konstrakti nastup. Sjajan. Znači, onaj Caravaggio, ono Evropa videla nije. Jeste. Mi kad smo videli prvi put na probi, kao šta je ona osmislila, mi sad sedimo ovako svi kao... Jeste, bila sjajna. Ona je to osmislila, taj nastup. Jeste. Oni pokreti, one slike, one koje... Pa to je fenomenalno. Bila je famozna. Pogledajte gde smo mi otišli. Mm-hmm. Kako smo uspeli da te ljude animiramo, da ih mobilišemo, da takva kreativnost iz njih izlazi. Jeste. Ja mislim da je to naš najveći uspeh. Jeste.
taj nastup fantastičan, ta Zorija koja peva Gospode Bože ko anđeli da su joj u glasu. Ova Teodora sa tim nekim pristupom savršenim. Breskvica opet sa pesmom koja je tako mila srcima ljudi. Jest. Ali sve što se dešava oko te instrumentalizacije, pa ne mogu da kaže Marija Šerifović kako će da glasa. Pa če imamo li nekog većeg autoriteta u zemlji od pobednice Eurovizije? Apsolutno se slažem. Pa čekajte, pa stvarno sada trebamo ja ili vi da kažemo šta ona zna. Pa ne, nego mi ona znamo. Pojma. Da, mi znamo. Jo? Tako je. Slažem se. Izvini. Zlato to kako ti je, si rekla Marija, hvala, najlepši. I sada da neke, izvinite na izrazu, barabe, da pišu voditeljima RTS-ovim da su one, ne znam, ustaše, da su ovo i ono. Jezivo. Ljudi, ko ste brevi? Kakve ste bito ljudi? Ne to, nego samo kako bih rekla... U čemu pričamo? Da li je ova pesma ili ona? Pa i meni se sviđala neka peta. Tako je. I šta ćemo sad? Ja sam tu organizator, supervizor, pa mi niko ne pita. Pa, molim lepo, glasala Gordana, glasala Marija, glasala... Možda bi me zadavila što sam ja onako glasala. Ne, pa to je kao Žika Zana. Kao Žika Zana u Kurtiću 12 poena. Ja kažem, dobro Žiko, mislim. Kaže on, izvini, molim te, to je moj stav, mene si zvala. Ja kažem, pa poštujem, pa idi sad ti pričaj što si glasao tako. Nisam ti ja rekla za koga ćeš da glasaš. Ali to se njemu sviđa, on pa njemu se to dopalo. Ti objasni zašto treba on da nas predstavlja u Evropi. Imaš svoje argumente, pa napravio si tolike hitove. Koliko godina pevamo tvoje pesme. Svi slušate, tako je. Dodirni mi kolena i ne znam šta. I onda da neko kaže ko je ovaj Žika da ovako glasa. Ljudi, saberite se. A ko ste ljudi vi? Saberite se, stvarno nije okej. Ovo je Aleksandar Sedlar koji je ono čovjek... Čovjek je genije, muzički genije. Dejan Petrović, koji je, jeli, iz drugog žanra čovjek. Imate klasičara, Sajsi MC, mlada autorka, prati tu modernu muziku. Znači imamo nekog ko prati modernu muziku, nekog ko prati etno muziku. Ovo je klasičar, o Mariji Šerifović uopšte ne želim da govorim, da debatujem, da neko stavi primetbu ko je u žiriju. Tako je. Čekajte, sram vas bilo. Tako je. I da vi pretite članovima žirija, da se tamo obračunavaju nekakve barabe da govore ko je ovo, Srbija, sve. Pa vi ćete meni da pričate ko je Srbin. Meni ćete da pričate sam ja Srpkinja ili nisam. Tako je. Pa čekajte, pa šta si ti uradio za Srbiju, a šta sam uradila ja, hoćemo da se merimo. Tako je, tako je. Znači, to je nedopustivo. Ili Marija Šerifović. Šta je Marija Šerifović, nego si ti uradio. Tako je, tako je. Tako da to je stvarno... neko loše vrenje u nama i to mora da stane, to zaista mora da stane. Pa ja ne znam da li postoji neko ko može da utiče na to, ja bih volela da ovoj deci koja se takmiče, mislim deci, svi su oni mnogo mlađi od mene. Pa Kenny nije mrtav, neki mladići dio, ovaj Đorđi, znači osvojio je tamo srca. Zejna bila top. Pa pogledaj samo koliko smo mi tu ponudili mladih ljudi i pesma. Jeste. Lena Kovačević s nekom divnom pesmom, ostvarena, realizovana, ne treba još, što bi rekla. Apsolutno, tako je. I rekla je, divan mi je festival, ovo je super pozornica, pobedila, ne pobedila, ova moja pesma, mislim da tu pripada. Tako je, tako je. Jesi sve u svemu ti zadovoljna kako je sve prošlo? Apsolutno, pa to način na koji, pa poze na Twitteru, prvi u trendingu na svetu, prva dva polufinala. Stream na YouTube-u, 600.000 na YouTube-u. 1.700.000 gledanost na TV-u. To je samo u Srbiji. A region? Pa region gori. Ovi iz Bosne pitaju, ili bi mi mogli da dođemo na vaš festival, da i mi izaberemo tu predstavnika, jedan naš da otpjeva nešto, da otpjeva jedan naš nešto. Pa rekao, ajde onda... I da pomognemo komšijama, pa to bi baš bilo lepo. Uvijek, komšija je mnogo važan u životu. Ko još hoće, Crna Gora, mislim, nikog ne omalovažavam, naravno, ali kad već pravimo, ajde uradimo za sve. Mislim, toliko komplimenata, toliko poruka oduševljenja iz Evrope, od šefova delegacija drugih zemalja, da kažu kao, wow, Srbija, kao, bravo. I sad će, ne znam, da se skupljaju neke neformalne grupe da objašnjavaju kako oni nešto znaju bolje. Mi smo ponosni na taj festival. Odlično je bilo. Način na koji smo to uradili, kako to izgleda. Jer, pazi, 230 pesama se prijavilo. Mi smo izabrali 28, ali to je bilo 23 što muzičkih urednika, što ovih mladih ljudi na sajtu što prate Euroviziju, bre, oni sve živo znaju. Kada zovem, pitam, kad je, ne znam, 74. ne znam da li si gledala
Rodila sam se 74. E, pa pazi, ta Eurovizija u Brightonu kad je ABBA pobedila. Aha. I sad videli se da pravimo priče. Oni su tada Waterloo pevali, ili tako? Waterloo, Waterloo. To je 50 godina, jubilej, 50 godina Abe, od pobede Vabe na pesmi Eurovizije od Waterloo. I sad, ja ove mlade novinare angažujem, idite sada tražite, nađite te snimke, jer svi vole da vide to kako je nekad izgledalo, pa ona scenografija, pa ti sad to izgleda smešno, a tad nam izgledalo wow, da, ja? Da. Sa tri pa cveta plastične. Tako je, Forni grupa je bila u garderobi sa ABBA-om. Mm-hmm. Forni grupa moje generacije iz 42. Zajedno su pratili glasanje. Pa onda, kakvi su skandali bili na Euroviziji 74. godine. Italija, Raj nije prenosio Euroviziju iz svog predstavnika jer je pevao Sia, tad je bio referendum o razvodu braka. Dobro. Portugal je posljednji bio, ali je početak pesme označio početak revolucije karanfila, gde je svrgnut Salazarov naslednik, krenula revolucija karanfila u Portugalu sa znakom pesme. Francuska se povukla, predsjednik Pompidou umro. Znači, potpuno ono neko ludilo 74. Znači, nisu male mace. Za malo pobedila ABBA. Ono, bukvalno kao za malo. Da. Hit, pesma koja je proglašena najboljim evrovizijskim hitom od kad se Eurovizija održava. Waterloo. I tako je. I e, meni se svidao Johnny Logan. Hold me now, don't... I dalje znam tu pesmu. Yes. Ali mi smo posvetili prvo veče upravo ABBA-i. Videla si na koji način smo obradili, ne znam, i oca Ajkula, i ortodoks Kelci. Jeste, bili su sjajni. Učno ste izabrali dobri izvođače za obrade, to mi se dopalo. Pa i Dragačevski vez, ove naše drage dame koje su došle, yes, bile su sve u patikama da pevaju, ali su rekli mi moramo na srpskom da peo, mi ne znamo engleski. A jedna je predivna, u profesorica matematike ima 80 godina i kaže, šta da vam Olivera kaže, moj unuk ne veruje da ću ja biti na Euroviziji. Tako su bile slatke. Ja ovo rekao, pozdravite unuka, kaže ona, molim vas snimite me da snimite se vidim. Snimite me da se vidim da sam sve bila. Sve snimaj da se sve vidim. Sve ste snimili. Tako je. Ja ću da ti se od srca zahvalim na današnjem gostovanju. Imali smo tremu i moja urednica i ja, pošto imaš ovaj taj novinarski stav. Ali Goco, ti nisi ništa kriva. Da? Ti si zaslužna. Za šta? Ti si među onim ljudima kojima treba zahvaljivati što rade to kako rade. Ti kad kažem nisi kriva, mislim nisi odgovorna. Pričali smo malo pre o onome ko je odgovoran za nešto pa ga pitamo. Da. Razumeš? Da. Bila si predivna danas. Toliko Hvala. Sam puno lepih stvari saznala od tebe, naučila sam nešto novo, eto, ovaj. I nadam se ti bilo prijatno. Naravno. Hvala što si se odazvala, iako imaš ludilo od ovaj, ali eto, na prvu si se odazvala. Evo jedan pozdrav za sve moje kolege koje moram da zovem 300.000 puta da dođu u emisiju. Gospođa Kovačević, koja ima izuzetno mnogo obaveza, je na jedan rekla, kad je to? Ja sam rekla, biraju u 3 ili u 17.3. Dolazim u 3, nema problema, imam ujutru, vidimo se i bilo je završeno. Ja ti se od Naravno. Srca zahvaljujem. Hvala tebi na pozivu. Fantastična. Hvala vama. Ja veliki aplauz Oliveru, idemo na reklame pa se vraćamo nazad. Hvala vam puno. Još jednom hvala Oliveri Kovačević, kakva žena, kako lepo priča, kako to, mislim, neverovatno. E, baš sam zadovoljna. Ali mi sada gostimo ljude koji su učestvovali i bili su svo troje, svo četvoro u stvari finalisti, troje, tri izvođača, ali četvoro njih. Ajde da krenemo od moje dece, koju sam ja nekako, što bih rekla, na neki način sam i majka, bili su... učesnici jednog fantastičnog šova, sećate se, Pinkove zvezdice. Deca su i dalje, što se mene tiče, on ima 19, ona 18 godina. Bojana i David, molim vas, je veliki aplauz za njih dvoje. Ajde, šta se vučeš tako? Zdravo! Zdravo, ljubite majka, čao, sine, kako si? Mame, si dalje stroga. Najstroža sam uvek. Kako mi je bilo? Prelepo. Ste zadovoljni? Da. Prezadovoljni smo. Ako ste porasli. Ja sam prezadovoljna, gledala sam vas na probi u polufinalu, tresla sam se i bila sam u fazonu, joj, zadavit ću te samo ako nešto pogrešno uradiš. I ona krene na polufinalu u falšu. Ja se mislim, znaš da sam gađala televizor? Majke, imala sam papire i ovdje sam rekla, prebit ću te kad te dohvatim. Ali si bila, recimo, to je vidiš zamka ocenjivanja u polufinalu, ali recimo u finalu si bila tačna. Čak i onu modulaciju si sjajno otpela, bili ste odlični. Decu, bili ste odlični. Hvala. Moram da vas pohvalim. Rekla sam ti, kostim je, znači, kostimograf, molim te od ovog zgodnog deteta, napravio si bre čoveče. Ali svejedno, bili ste fantastični. Jeste zadovoljni? Da. Se lepo zabavili? Da. Jeste umorni?
Ne, spremni. Jesmo da radimo još. Šalim se, ja smo umorni. Jesmo umorni, ne. Sedaj, aj zdravo, aj zdravo. Siti se na priču smo. Jedna od mojih favoritkinji takođe, Zorija Pajić, jedan veliki aplauz iza nju. Zorice, Zoro moja. Jao što si lepa, dete moje. Hvala te tođe. Mislim, dete. Ja vas sve zovem deco, ali valjda, eto, i tebe sam mogla roditi. Koliko ti mama ima godina? 50 ove godine. Eto, pa isto koji ja, vidiš, pa to ti kažu. Veliki pozdrav za moju mamu. Ćao, mama! Jesi ti zadovoljna? Prezadovoljna. Jo, Bože! Ko ti radi ono crnu haljenu? Nikolas Dijamane, naš prijatelj iz Hrvatske, koji je pretalentovan, izašla me kolekcija, tako da je jedan veliki aplauz. Ej, kako to izgledalo na Bini? Ti si bila famozna, stvarno. Ko te je šminkao? Ivana Canić, isto jedna pretalentovana devojka. I jao, kad sam te videla, kakvu si energiju, bila si fantastična. Hvala. I se ti je lepo zabavila? Predivno, sve je bilo prelepo. Sve je bilo top. Zapravo, vi ste svi tu negde, ono, generacija, svi se poznajete, svi sarađujete na neke načine, je li tako? Da. Jel tu ime, postoji to ono kao konkurencija pa kao malo, a? Pa meni ne. Mislim, meni ne znam da li se neko tako osjeća. Ja se osjećam presrećno i kad vidim da neko briljira u tome što radi i da uživa u tome, ja osjećam se srećno zbog njega. Bravo. Evo viš kao šta je stav. Sedi, dušo moja, tala. Davida. I devojka koja nije odložila ovo gostovanje zbog toga što je pobedila. Napisala sam ti poruku, ne znam uopšte da li si videla, molim se, veliki pozdrav za Teodoru. Ženo draga, beskrajno ti mnogo hvala. Napisala sam ti šta mislim. A to je da tvoja ti si mi kad si izašla, ovako svako dlaku si mi podigla na telu, kosti su mi se ono ovako pomerile. Imala sam osnovanu sumnju da nećeš umeti to da pevaš. I ja isto. Kad sam je snimala. A ne, zato što postoji to nešto zove tjunovanje glasa, ti vrlo dobro znaš kako to funkcioniše. Absolutno, tvoja generacija. Ja sam i studijski pevač, mislim. Tako je. Prvenstveno stvarno. Ali ja nisam znala da si ti na Berkliju. Bila. Pa dobro, i tu sam radila više produkciju. Da, ali vidi, ali znači da si muzički obrazovana. Ti znaš šta je Dim, šta je Maj, šta je Diminišt i tako dalje. Pa jeste, i ova pesma stvarno kompozitorski, ona je stvarno, i meni je čudna. Nekad sam, ja na primjer na početku pesme, sad ko će to razume, imam potpuno disonance sa melodijom. Ali su prijatne, a malo čudnjikave. Ali da, definitivno kompleksna. Ali zašto ne bi bile čudnjikave? Toliko si napunila stage. Ti si, ja mislim, jedina bila koja je izašla sama na Binu i sve je bilo nekako... Toliko si lepa kad pevaš. Znaš to? Joj, pa hvala. Hvala. Ja sam malo onih paša. Ja mislim da se pevači ono... Ali zašto sebe ne vidiš? A zašto sebe ne vidiš kao pevača? Šta? Mime, što sam sad uradila. Super. Ti si alt, je li tako? Isto kao i ja, otprilike, jel? Jesam. Pre sam bukvalno mogla i visel note da pevam, ali pošto sad malo ne... Sad slabija. Da. Dobro. Sad slabija, ali tu sam malo... Jesi se lepo zabavila? Jesam. Mislim, bilo je naporno, bilo je i stresno ponekad, ali stvarno toliko lepo. Mi smo se tako lepo družili. I ja pre svega, evo, ovdje dok stojim, a i mogla bi posle da kažem svima vama da čestitam i svim ostalim takmičarima, bukvalno. To je stav, bravo. Fenomenalno show smo imali i toliko je sve bilo dobro i svaki nastup je savršen bio. I polufinala i finale, tako da baš ono, treba svi da budemo jako dobro. Pobjednici, izvoli, sedi tamo. Deco, da vam kažem nešto, stvarno, sada ja kao neko koje sede u polufinalnim večerima, toliko sam ponosna na sve vas, ali stvarno ja kao neko koja to smatra da na mlađima sve to ostaje i to je moja ti vas dvoje bar znate još od Onomad, ja nikada nemam tu vrstu osjećaja, kako bih rekla, ljubomore, zavisti prema mladim, lepim ženama, talentovim, naprotiv, mnogo je lepo imati talentovane ljude oko sebe. Jeste li umorni? Ti si, vidi ovo, ti jedva govoriš. Morala sam da idem na fakultet jutros jer nisam stigla uopšte da idem ovih dana. I, jesi neku ocenu zabola kako valja? Pa nisam još polako. Zabila ocenu, evo onako kako valja. Dobro, jesi ti, Davide, se lepo zabavio? Ja se stvarno lepo zabavio. Mnogo toga sam naučio na ovoj sceni. A šta ste naučili oboje na sceni? Naučili smo mnogo bolje da vladamo scenom. Samim tim sama
pjasma kao pjasma, no, no je teška za pevanje. Jeste, prvi, ovo je brzo, samo ti kažem. Previše brzo. Ljudi kada čuju, baš su onako u fazonu, ovo je bla, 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 pesma lagana za pevanje. A da, izaziva Miha, izađi pa igraj pa još peva. Baš to, igra i peva. Stvarno, na prvim problemama smo bili katastrofa. I Boka i ja, iskreno, pa smo bili smo užasni. Stvarno. I ja isto. Svi smo bili, znači, ja sam plakala posle prve probe. Stvarno, zašto? Pa kad sam čula kako to zvuči, kako sve je falš, ništa mi ne čujem, ne znam gde se nalazim. Ali... Ne, ne, bili ste svi tačni jako, bar u polufinalu, osim ove, ove moje, razumeš, koja je do... I prvi ton! I, ali si zato u finalu se popravila. Ja, moj prvi ton je isto bio falš. Nisi bio... Ne, ne, ti si bila dobra u polufinalu sad za ovaj, nisam ni stigla. Finale je bilo katastrofa. Ovaj... nekako čini mi se ta vaša generacija, to je to negde do vas dvoje ste još bebe, ali eto vas dve ste mi smo već... malo ne smo deca više. Mi smo deca više, da. Dobro, ali izvini, ja sam mislila ti imaš 25 godina, 25 max. Znam, ja sam baby face. Da, ti si baš beba. Baby face. Što, pa, kažeš, šta si rekla kad budem imala 60? I da ćeš imaš 30. Možda se samo odjednom... Da, ono nekako... ali vidiš kako si mala i kako ti je, kako si zapravo... sićušna u odnosu na to kako izgledaš, izgledaš baš onako korpulentno. Veliko. Izgledaš veliko, ne, ne, izgleda ti sve, potpuno izgledaš veliko. Grandio. Isto ja, samo ti kažem. Znači, kako nabacim jedan kilogram kao da sam ovoli, kao da mi je glava ovolika, tako da baš te briga. Jeste li se tamo družili sa svojim kolegama ili ste bili u fazonu, ne mogu više da govorim, ono, od umora? Što ste pričali na početku u vezi konkurencije, stvarno toga, nije se osjećala uopšte konkurencije među takmičarima. Stvarno smo svi družili. Znači više družili. Se to online osjećalo nego među vama. Pa to da, ljudi, da, to ljudi. Da, to je to tako lepo ljudi, jedno iskustvo. Tako, da, da. Naprimjer, mi smo bili u različitim polufinalima, a generalno više provedemo vreme na probama u polufinalu, jer za finale imamo samo onu jednu da, probu. Da, tako je. Ali ovaj, dopisivali smo se da. Svi svakako. Evo ja kad sam videla Zoru, ja njoj odmah pričam kao, ja sam ovo, ja nisam pogrešila. Ja sam ovo, i ona meni kao, pa možeš na cevčicu da probaš pokazati da spivaćemo zajedno. Stvarno je ono... Jao, što je to lepo, to što mi tako lepo što to čuje. Delove kao da svi imamo neki... Zato što ljudi ne znaju da mi komuniciramo između sebe, da smo mi da. Obični ljudi koji okay. pričaju običnim stvarima na jedan običan način, a ovaj kad se izađe na scenu, onda se zasija ta neka ličnost koju zapravo ljudi shvate. Tako. Koju vide ili, koju nažalost, vide. Ne vide. Ono. Ili ne. Ali mislim da je to teško folirati zapravo. Jer ovaj, ja sam zapravo tebe, ovaj, pošto su ovo svi na neki način tako favoriti. Ja rekla sam ti, to sam ti napisala, ja sam došla, deco, da vas slušam potpuno, nisam slušala ni jednu pesmu pre, jer sam htela svežih ušiju da dođem, da nemam nikakvu predrasudu, da nemam nikakva očekivanja. Dobro, od vas dvoje sam očekivala, pa ste nadmašili moje očekivanja, to je za poštovanje. Ali, ovaj, ali eto, tebe znam sa socijalnih mreža, zbog toga što ljudi džanom kače u onolikim milionima. Ovaj. Tebe znam od prošlih takmičenja i znam da si jedan suveren pevač, ali se bilo fazonu čekaj da ja dođem i sad. Jeste vi poslušali svoju konkurenciju pre nego što ste došli na festival Boko? Da. No. Yes. Da. Šta se tebi najviše dopalo? Pa, iskreno Zorina pesma, sad stvarno, dobro. Bez pretrivanja. Miško, tu je, pa ajde kao. Nije, stvarno pričali smo o tome. Meni Teodorina ovo pesma, ostalo. Samo ti kažem, meni Teodorina pesma bolje zvuči uživo nego samo da ti kažem, tvoja pesma, ja sam posle slušala snimak, bolje pesma tvoja zvuči uživo nego što zvuči na snimu. Pa zato što sam ja na drugom refrenu dodala onaj viši moment koji nije bio u pesmi i mislim da je to napravilo tu neku kulminaciju koja je trebala da se desi. Mm-hmm. Jer to sam zapravo radila zbog ljudi jer sam čitala komentare, a to sam i mislila pre nego što je izašla. Nekako imali smo taj brzi rok i moralo da se pošalje. Mm-hmm. I onda kad sam čitala komentare, rekao, fali neka kulminacija i onda razmišljam, stvarno čoveče, pesma za Euroviziju, mislim, daj malo da se prodire. Da, daj malo nešto da se desi. Onda rekao, zato si mu ga ti dala sve vreme! Ja krećem od ranja, pa onda smanjujem. Treba imati balans. Meni je recimo kompletan utisak bio jedan šareniš, za svakoga je bilo po nešto. Da li čitate sada komentare? Ja vam iskreno preporučujem da ne čitate. Ja čitam. Čitamo. Ti znam. Ja čitam. Ja sam Twitter otvorila isključivo zbog Beovizije.
isključivo zbog toga. Dobro. I iskreno zadovoljna sam komentarima. Nije Euroviziju, nego pesma za Euroviziju. Ubiće nas Olivera. Znači, pesma za Euroviziju. Da ponovimo pesma za Euroviziju. Pa za E. Dobro. Ne mogu, i dalje mi je ostalo, navika je. Ali iskreno baš sam zadovoljna komentarima. Dobro. Svi su sjajni, svi su baš dobri i generalno mislim da niko nije očekivao od nas da ćemo imati tako dobar nastup. Da, da, to kad ste deca. Znaš, svi vas vide kao i dalje neke klince, nezrele, što objektivno i dalje jeste. Da ste... Ali smo mali dokazali drugačije. Ali ste, tako je, tako je. Pevački ste, igrački, taj, ta ozbiljnost, uložili ste u nastup, izgledalo je to jedino, to je onaj lak, mislim, kako ti kažem, malo mi se kostimi, ja to nisu dopali, uz dužno poštovanje, ne znam ko je to radio, nije ni važno. Nešto, falilo mi je tu nešto u smislu, ajde ti si muškarac, ko tebe gleda? Ko te gleda? Pa da, koga briga? Evo sad ljudi, vidite kako je nama bilo sa Gocom u Pinkove zvezdicama tolike godine. Evo sada vidite, pa sam da poslije čitite što je zove majka. Da, najviše volimo, ali ipak se nje najviše plašimo. Da, ovaj, da, a nisam vas ja, ja sam vas peglala zato što mislim da, da je disciplina i da sve što najbolje za vas leži u van zone komfora. Mislim da je to izuzetno važno. Ovaj, ti si izgledala i božanstveno si zvučala. Čime si ti bila najzadovoljnija u tvom nastupu? Šminkom. Ovaj, u nastupu? Da. To što sam za to prvo polufinalno veče, pre nego da izađem na scenu, samo shvatila koliko sam srećna i koliko sam srećan čovjek što sam imala uopšte priliku da sarađujem sa svim divnim ljudima i da napravimo to što se desilo. I živala sam za ta 3 minuta na sceni i kao neko ko je prošao neki ružan period života, izašla sam iz toga kao svoj pobednik i uspela zapravo da budem srećna i uživam na sceni i da, životu, da doživim sve to i u životu, i za mene je to moja pobeda i time sam bila najzadovoljnija. Možemo da pričamo i o pevanju, nastupu i o haljini, izgledu, o svemu možemo da pričamo, svako ima svoj ukus, ali meni je to bilo highlight ovog cijelog projekta. Bravo. Objednice, ja sam Teodoru pozvala kao nekoga koja je strašno aktuelna, znaš, kao da zovem u emisiju ljude i sad očekujem, obzirom na hajp koji je imala ovaj Breskvica, koji je bio vrlo ozbiljan, da se ne lažemo, svi smo to videli i kroz medije i tako dalje, ovaj, očekivala sam da će ona da pobedi, jer je prosto takav, mislim, a i pesma je vrlo pamtljiva, nemojte da se ono, da se ne lažemo, vrlo je pamtljiva. Samo ja grešim, mislim, meni je pesma stvarno odlična. I ona je bila super. I ona je bila super. Međutim, ja nekako ovaj, volim te pobednike po znacima navoda iz drugog plana, jer objektivno broj glasova tvojih koji si ti dobila od publike, a da nisi imala nikakav hype, vrlo mali broj ljudi zna kako uopšte izgledaš. To je istina. Da. To je istina. Znači, veliki uspjeh. Na 45.000 glasova ti si dobila 28 kao drugoplasirana. To je ozbiljan broj glasova, zaista. I za to ti jedan veliki aplauz. Znači da je tvoja pesma odradila posao. Rekla sam ti to kada si izašla na binu, napunila si binu svojom pojavom. Bila si sama i tvoj posao odradila tvoja pesma. E onda sam shvatila zašto mene toliko radi ta tvoja pesma i evo vrti mi se, idemo nas dve juče po tržnom centru i sve ja sve vreme čujem Vilara, znaš? Da, e, to svi noge, Vila, da. Vila Ramunda. Ali lepo i dalje. Da, ali prelepo i toliko je mantrozno, znaš, sve ti onako prolazi kao neka mantra. Ove, i mislim da je to, to je ključ. E sad, pošto ti muzičar i da otkrijemo da ti nisi devojka koja piše pesme samo za sebe. Za koga si sve radila pesme u proteklih, eto, koliko, 10 godina? Par posljednjih godina sam ja ovdje. Od 2019. sam ovdje u Srbiji. Gdje si bila pre toga? Bila sam u Americi. Moram te pitam nešto, vidjela sam to na netu. Sad ja kao ona, znaš, ona, draga sa... Da li je istina da si studirala sa Charlie Putom? Jeste, jeste. Uej! Tako je, vidiš, dobro, imam dobru informaciju. Kakav je Charlie Put? Koliko je talentovan, ali meni super. Pa dobro, ne, je li stvarno toliko talentovan ili... Jeste, kako ne, on je tad već krenuo da izbacuje videe na YouTube kao kako pravi muziku i neke svoje pesme. Imao neki kadar. Si bila stipendista Berklija? Dobro. Da li uopšte znate šta je stipendista Berklija? Berklija je jedan od najuticajnijih i najvažnijih muzičkih fakulteta na svetu. Ti si studirala produkciju. Pa ja sam studirala nešto što se zove professional music, gdje ti možeš da izabereš dva fokus predmeta, otprilike, ajde da kažemo. I ja sam izabrala produkciju i songwriting, to je pisanje
pisanje pesme. Kako si dobila stipendiju, znaš, da dodeš tamo da ne daš svoju lovu, nije lako. Pa oni su došli, ja sam išla u Vojislav Vučković u muzičku školu, išla sam, tu je u sklopu muzička gimnazija koja se održava, časovi se održavaju u Stankoviću. I jedan dan sam videla poster audicije za Berklee College of Music, to je bilo prvi put da su oni došli u Srbiju. I ništa, ja rekao kao pa ja moram da probam. Imali smo neki seminar sa njima, stvarno bilo je super i onda se desila audicija, pevala sam No One od Alicia Keys i nešto, ne znam, bilo nekih testića koje smo kao radili, neke improvizacije, sviram klavir, da, da, da. Ali nisam svirala, ja sam da, ali nećemo da pričam. Izvini, okej. Klavir, znači klavir mi je ono, sad ga samo koristim za pesme, da, zato što je meni toliko bilo teško da ja sam ona osoba koja je toliko teško da nešto što je zadato moram da uradim baš tako kako jeste. Onda ti moraš dinamiku potpuno da ispratiš u kompoziciji kada si na ispitu, inače ćeš da dobiješ, mislim, nećeš dobiti dobru ocenu. A meni je to toliko teško, ja volim uvek nešto sve da... Da se vrati u Srbiju. Da dodam. Pa, mislim, iskreno... Nedostajala ti je. Pa, Skupa Amerika. Uvek jeste. Ja sam dolazila kao za te raspuste ovde na mjesec dana ili tako nešto kraći period. I onda sam izbacila tu prvu pesmu Da na meni je i rekao, ajte da dođem malo prvo da budem ovde malo i da ispromovišem malo pesmu da vidimo šta je. Kao, mislim, I ništa, samo sam ostala zato što sam upoznala mnogo, mnogo cool ljudi, producenata, baš smo se lepo složili, baš je bilo dobro, stvarno, neka hemija se rodila da, eto, pravimo te neke hitove za druge artiste. E, ajde sad, za koga si sve radila hitove? Za, znači, Nikolija je prva osoba. Sa njom uglavnom, baš dosta dugo za sada. Jeste, i ona je prva osoba, ja sam joj mnogo zahvalna, znači ona je prva osoba koja je od mene uzela pesmu. Koja je bila prva pesma koju si napisala? Nema limita. I to je ujedno... Ti to znaš, ili tako? Znaš, David, dobro. Ujedno je kao prva pesma koju sam na srpskom uopšte pravila. Ja sam generalno na engleskom pisala. I tekstopisac i... Dobro. Ali, naprimjer, radila sam tekst za Nema limita i radila sam za Yin i Yang, što je isto pesma za Nikoliju. Posle toga sam slabije učestvovala u tekstovima za druge. Mnogo mi je lakše to sebi da radim, zato što drugačiji pristup imam. Kada pišem za druge, uglavnom su to neki kao klubski bengeri, ajde da kažemo. Dobro. I nekako ja... Šta god to značilo? Pa mislim na hitovi, kao pokušamo da napravimo hit koji će dobro da prođe. To je poenta. Business music. Pa da, business music, ali dobro, mislim, ima tu emocije, high key emocije. Ne, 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 ne kažem ništa, samo kažem, kad kažeš klubski banger, da, znaš zašto je praviš. Nekako meni to baš bilo, ne znam, ne bude to dobro, ne mogu ja tako da uđem u srž tih reči, nekako, baš, mislim, vremenom sam postala bolja, pa nisam svoja, da, nisam svoja. Znači, možeš da budeš svoj u tekstu samo kad pišeš za sebe? Ne, nego kad pišem to što želim. Sad, to je problem... Kad ne praviš business music. Jeste, problem je u tome što ako ja pišem to što ja želim i što ja osjećam, mislim da će retko ko da kupi tu pesmu. Ja bi sigurno. Ja bi sigurno kupila. Ja bi isto. Da. Zato što ja stvarno volim te pesme koje imaju neku drugu... Pa emociju neku ili... Sve ima emociju, pošto pa i klubski hit ima emociju kada te navede da... Uživaš i skapiš. Znam si, Nel, kad imaš 50 godina, boli tuva, praviš pesme za klubove, pa praviš pesme za svoju dušu, razumeš, to je. Mnogo ste, vas dvoje, recimo, od zvezdica, zapravo ste isti. Pogledajte koliko su isti. Ali se sećate vi njih dvoje, kad su bili ovaj... Koliko si godina ima? 9? 9. 9 godina, došlo dete. 19. Došlo dete na binu, znači pre 10 godina. Bože, što sam omacila. Sad tek shvatam. 10 godina. Ti si imala 10 godina. Ja nikad neću zaboraviti taj nastup kad si izašla na onom hoverboardu. Ja mislim da nikad nećuš prestati da pominješ to. Da, neću nikad prestati. Nikad. I puno si napredovala od tog nastupa pa do danas. To je čudesno. Kako ste, šta biste rekli sebi u onim godinama? Evo sad već imate neke kao ozbiljne godine. Šta bi rekla sebi pre nego što se popneš na binu zvezdica od pre 10 godina? Trudi se, radi, pevaj, idi na te časove pevanja. Eći, to bih rekla. Dobro. Zato što stvarno, mislim, ja sam imala talenat, ali to je bio isključivo samo talenat. I želja. Ja sam, da. I ja sam, nisam ja bila neki van serijski talenat, nego samo sam
imala sluha i to je to. Mm-hmm. I onda je to sve išlo, mislim, znaš i sama, to da. Je sve išlo radom, vežbanjem i trudom. Eto vidiš. A ovaj mali je došao talentovan, mislim, on nije imao samo želju, nego je došao sa, što bi rekli, organom. Tako. Ovaj, i onda si se u poslednjoj sezoni nešto, došlo mi je da te prebijem 100 puta. Tad me Goca nije me baš voljela, tad mi je zato što, da, jako sam bila stroga prema tebi, jer sam od tebe mnogo očekivala. Zato što nekako ja kad nekog volim, znaš, kad nekoga stvarno volim i kad imam prema nekome tu neku, a takva sam, imam, znaš, imam tu emociju, onda mnogo očekujem od takvih ljudi, očekujem izuzetnost, uvek je tako. A ovaj mali ušao u Zvezda trip, znaš, ja ono, klinke lude za mnom, što ima da ne, ne, tad sam imao, ne, ne, sa 9 godina sigurno. Ne, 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 ta, da, u poslednjoj sezoni. Tad sam imao 15. Ja kažem pubertet. One, krdo devojčica ide za njim, on dolazi kao da je ono Rolling Stones. S venom kocicom. Da, li se sećaš, da? A, i to, da to on vežbo nešto da peva, to kao nastup, ma koga boli uvo ja sam, dajde da se... Al tako? Pa sad ćeš da vidiš. Nisi ti nikad to dozvoljavala? Nikada nisi dozvoljavala to. I ovaj, mislim da ste, zahvaljujući tome što ste puno radili, puno i napredovali. Jeste svesni toga koliko je važan rad i disciplina u ovom poslu? Meni prvenstveno, zato što ja dolazim skroz iz drugog žanra muzike. Mislim, mm-hmm. meni se tata bavio narodnom muzikom i ja sam odrastao s takvom muzikom. Ja sam, da. Za sebe kažem i danas da sam ja narodnjak. Mm-hmm. Ali naravno morao sam da se adaptiram na drugu vrstu muzike koja je već zrelija za moje godine i samim tim došlo je do toga da u Zvezdama pevam zabavne pesme, da pevam sa Dino Merlinom, da pevam Dine pesme pa da me Dino zove na Koševo sa njim ispred 100.000 ljudi pa 2 puta u Beogradskoj areni da pevam sa njim i to je stvarno jedna velika promjena u mom životu i jedna velika, velika lekcija. Mm-hmm. Stvarno velika lekcija. To je nemoj da se uzvezdiš prerano. Ako se nisam da sada stvarno neću, tada to što pričaš, to već... Pa dobro, to je prirodno, pa pubertet, to je ono, opukle te hormoni, vidi, znači... Molim te, bio nepodnošljiv. Dolaze neispavani, znaš to, ludilo, pohvate. E, mislim, ali dobro, eto, izvukli. Ti sviraš violinu, ili tako, jesam dobro? Sviram, da. Bravo. Da. Violinu, klavič, sad sam počela učim i gitaru. I ti tako, si multi-instrumentalist. Uvijek flautu malo da sviram. Jel imaš apsolutan sluh, pretpostavljam da da? Pa nemam, ali posle toliko godina bavljenja naučiš da se orijentišeš kao da imaš apsolutni sluh, ali... I to se navežba, može se navežba, jel da? Pa ja mislim da može. Može sve da se navežba. Može sve da se navežba, da. Ja bih volila da sviram sve što može da se svira. Ti si ko moj muž isto tako. Vrate, kad uđe onaj studio, pa malo... Daj malo da probam, daj mi da probam. Pa da. Volim da učim nove stvari i volim novu muziku. Ali ja zapravo sedim sa ljudima koji vole muziku. To je izuzetno važno. I mislim da je to... Evo, vas ću da pitam, ja ću vam reći šta ja mislim o tome. Mislim da je muzika u celoj priči najvažnija. I mislim da je muzika nešto što mora da pobedi sve ambicije ovoga sveta i sve moguće nedoumice i gluposti ovoga sveta, muzika je važna. Ne znam, kakav je vaš stav povodom muzike konkretno? Koju muziku privatno slušate? Uz šta baš uživate? Ajde, evo tebe da počnem te. Pa ja, otkako mi je ovo kao baš posao, moram da budem iskrena, poslušam nešto novo kad izađe, ali baš retko sebe uhvatim da sad slušam muziku. Ili voziš auto? Ne, onda tad bi slušala. Ali ja nemam, na primjer, slušalice, imam slušalice studijske, mm-hmm. imam in-ear slušalice, imam par tih različitih slušalica, dobro. Ali nemam više slušalice kao za telefon. Ukolo, kao ne nosim više slušalice. A ti si u mom fazonu, neću da spalim mozak. Pa ne, ali generalno stvarno volim da čujem novu muziku i da vidim šta je tu zanimljivo, šta bi ja tu možda promenila mm-hmm. i tako. Više sam krenula štreberski baš da gledam muziku da. U posljednje vreme. Pa dobro, i baviš se njome štreberski i... Pa da, baš, ja sam perfekcionista, ono, meni nikad ništa nije... Aranžman vam je fenomenalan. Pa ja znam, može bolje. Mogu da dodam nešto na ovo? Da. Mislim da ljudi koji rade u studiju i koji se bave produkcijom, koji prave muziku, dobiju nov način slušanja muzike i onda ih opterećuje zapravo da, to se ne zaborave da uživaju da čemu služi muzika, yes. nego krenu odmah razmišljaju. Primetila sam to kod sebe, ali sam negde uspela da se zaustavim i rekao ne. Ne smem sebi da oduzmem. Šta ti privatno voliš da slušaš? Ti dobro. Putuješ? privatno. Trenutno, ja slušam jedno te isto u krug dok mi se ne smuči i onda više nikad u životu ne mogu da... Na primjer, šta je posljednje što si tako vrtela? Ray, album od Ray, 21st Century Blues. Dobro. To slušam i naše muzike, ne znam šta slušam, Editu, Sanju, slušam neke stare pesme, slušam Čolu,
ne znam, stalno mi se menja, ali s vremena na vreme tako uhvatim jednu pesmu ili jedan album i to vrtim dok... Kopijam plota, što bi mi rekli. Dobro, vas dvoje, što slušate? Ja sad, pored svega ovoga, da ja pričam kako ja slušam Sinana Sakića i Šabana. Pa što? Šalim se. Dobro, sve stvarno, narodnu muziku obožavam da slušam. To stvarno obožavam da slušam. U tome uživam i u tome se najljepše osjećam. Stvarno. Ali već kada sam malo tužan i tako dalje, uzmem i pišem, napišem sam sebi pesmu. Imam previše emotivnih pesmu koji se plašim da izbacim. Ovaj, čak sam skoro baš napravio jednu pesmu, posvetio jednoj devojci, pokazao Bojani, Bojani se previše svidjela i rekao sam, i pitala me kad će da izađe, rekao sam nikad. Tako da. Ali mnogo dobra pesma. Ali stvarno. Pa daj meni, evo, pa neće znati ko me posluša. Da, daj god. Sljedeća emisija posluša. Poko, šta ti voliš privatno da slušaš? Pa, znaš šta? Sve. U suštini sve, od svega pomalo. I narodno, i strano, i pop. Iskreno, u poslednje vreme ne slušam toliko stranu muziku, što mislim da je jako veliki minus. Jer ja kad sam bila mlađa, ja sam samo isključivo slušala englesku i stranu muziku, ali u poslednje vreme, kako smo i krenuli da snimamo pesme, to su uglavnom, mislim, komercijala. Komercijala, narodne, od svega pomalo. Ne slušam i metal. Dobro, welcome to the club. Da. Mislim, moram. Ja slušam Rammstein i tako to, evo čekam da idem na njihov koncert. To je meni žao što ne znam da vrištim. Da, to je my cup of tea. Jel si nekad da vrištim? Zna neko onaj scream da uradi? Ja sam pokušao i nikad. Ja znam, ali ono, najgori mogući način odreda. Da, digerala, to! Bukvalno. Ba ne, onaj, ne, na. A to, aha, ono iz dijafragme. Da, da, da. Ja bi to volala. Ja mislim da to mora da se rodiš s tim. Da, ne, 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 ima tehnika. To. Ima tehnika. Slušala sam i gledala. Ima tehnika, da, da. Ali nikad nisam uspjela. Zapravo se plašim da vežbam to. Da, ne, da ne ošetiš glasne žice. Pa, zato sam rekao da više nikad ne bi probao. Moj drug stvarno naučio je tehniku i stvarno predobro to radi. On se bavi tom muzikom. Hardcore. Ajde, probaj ti, evo, probaj ti, imam jednu tehniku, sad ću da ti objasnim, probao sam. Sad ću stvarno nisam mogao da pričam. A to sam odradio možda 15 sekundi. I, ali to stvarno onda nisi imao pravo tehnike. Pa moguće, vrlo verovatno. Jesi ti imala neki peh pre nego što si izašla na binu? Da, u finalu, da. Šta ti se desilo? Zagrsnula sam se. Zagrsnula, krenula na kašljem i stalo mi tu između nosa i grla i ništa sad, rekla pred sam sebi. Pred izlazak ili... Pred izlazak, da, ono, promjena i, ja, i ništa, izlazim, dolazim do mikrofona i to je to. I onda... Gledam, i šta, voli to. Blago se tebi što se to desilo. Evo, baš sam pričao finale. Da. Kako imamo onako ono, gledalo između nas, imamo dve stolice. Mm-hmm. Ide promjena, 20 sekundi, mi dolazimo, čekamo da nameste to i sedemo. Ja kad sam seo na tu stolicu, nikad veću bol u životu, u stomaku nisam osjetio. Ja pevam prvu strofu i već koliko smo puta vežbali, ja mogu da razmišljam skroz nekako da, drugom da. I svaku ću dodati. Automatski ide, da. Automatski već ide. Ali ja pevam prvu strofu i razmišljam se u sebi i molim se samo da mi Bog da snage da ustanem, da otplešem. Ja nikad već... Što se desilo? Imam problem sa gastritisom. I kad me uhvati to, razmišljam se da li da idem u bolnicu ili da ostanem kući. Ne znam šta da radim. I u najgorem trenutku me uhvatilo... S 19 godina imaš gastritis. A si ti prepio mnogo puta izgleda. To bilo s 9 ili s 15? Sve su 9. Šalim se. I onda kada sam seo, stvarno... Pomolio se da mogu da ustanem i ustao sam nekako do kraja. Ne treba da prepričavaš detalje, sve je okej. I do kraja bravo. Sam jedva otpevao, ali ništa se ništa se nije videlo, bravo, decu, bravo. E ja! Ne znam da li znaš, da li ste izbrojali koliko Džanom ima pregleda na Spotify-ima, YouTube-ovima, TikTok-ovima i tako dalje? Ima jedna fascinantna brojka, a to su kao svi ukupno videi koji koriste Džanom Sound na YouTube-u. Dobro. Uključujući shorts vide i one ostale vide koje drugi ljudi prave. I to je tipa sad prešlo nekih 15 milijardi. E, to je baš ono... brojka neka. O, da! Bravo. O, da! Baš, baš. I to je zapravo talent. Ja stvarno mislim da ta vrsta talenta se prepoznaje... da talenat više ne može da se lokalizuje. Mislim, kad imaš talenat koji razume svako, to se raširi brzinom svetlosti. Pritom oni čak ni ne znaju šta to znači, pretpostavljam. Ne znaju, on ima je samo emotivno. Ja dobijem dosta poruka u smislu, kao ne znam o čemu pričaš,
ali mi je toliko lepo i osjećam se mnogo bolje. Iako mi je tužno, iako plačem, posle toga se osjećam mnogo bolje. I to mi baš znači, to sam čula i za Ramondo isto, takvu vrstu komentara, da nije ono samo da si tužan, da te onako pesma, mislim, baš pogodi i onda kao kost, plačeš. Svaka kost mi je onako drhtala. Ali zaista. Posle toga da se osjetiš onako kao, ne znam, kao lakše ti je. To mi je to... vrlo patriotska. U stvari da. Ti kad poslušaš tekst, ti pričaš o ljudima koji su nastradali, koji negde yes. su ispod vode, verovatno bačeni sa brodova dok su transportovani na krv i tako dalje. Jeste, koji su se žrtvovali za nas da bi, mislim, ovde bili danas. Eto, vidite, ipak ide patriotska pesma. Jedna i druga su patriotske, nama je važno da smo jednu izabrali, je li tako? Pa patriotska je, ali... volim što je u isto vreme može da bude i personalna tako i je. Možeš i sam je, sebi da, jako mi se to sviđa, što možeš, može da je to, opet ja kažem, pomogne sad kako pesma. I neko može pomogne da napraviš pesmu ili si sama to ne? Apsolutno jeste, ma ne. Produkcija Luxoni, Luka Jovanović Luxoni, on je to... On je dečko što je bio s tobom tamo u Green Roomu, jel? Jeste, pored mene što sedo, da. On je radio Muškarčinu, na primjer, isto za Saru Jo. Mm-hmm. On je radio Replay za Senidu, stvarno. Mi smo radili Džanom isto zajedno. Da. Tako da baš smo tim. Ono... Jako dobar aranžer, jako dobro razmišljaš. Jako dobar i teško je danas naći, mislim, neću sad da pričam nikoga da vređam, ali kod nas trenutno je teško naći nekog ko može malo kompleksniju vrstu aranžmana da napravi u smislu koliko, mislim, imamo orkestarske instrumente, imaš i ti, isto vi ste snimali, jel tako, orkestar. Mi smo sve produkcijski određeno, nismo ništa ovaj snimali. Pa studirala si to, ćerko, šta ti kažeš? Pa da. Pa klikći. Ali nema puno kod nas, više su onako jednostavniji aranžmani koji su super. Hoćeš da kažeš bit za 5 eura sa neta, da budemo realni? Nije, pa nije. Pa i ja pesme koje sam radila i za sebe, a i za drugi artiste, to je ta vrsta aranžmana koja ne koristi možda toliko instrumenata. Dobro. Ali je to... Super, ali ste pravili svoj bit, o tome pričamo. Znači ti si sela i nakucala i smislila, mi pričamo. Dobro, ima negde da su, jeste. Pa uđeš i tamo izabereš i kompletno sve dobiješ i da to nešto, da. Pa to možeš, se čuje. Možeš. Pa da, to je... Ali imamo odlične producente, stvarno. I Andrijano Kadović Ajzi je takođe pomogao oko teksta. Mm-hmm. Ja sam radila sve, mislim ja sam... kako bi se to reklo, potpisana za muziku, tekst i aranžman i naravno imala sam pomoć što se tiče aranžmana i što se tiče teksta. Su ponosni tvoji roditelji na tebe? Jeste, mama je ponosna, tata nažalost nije živ, ali bi sigurno bio ponosan zato što je on, prvo zbog njega sam i krenula da se bavim muzikom jer je on... i davao mi je najbolje savete uvek za Džanom, na primjer bio je umro malo pre nego što je Džanom izašao i to mu je bila omiljena pesma koju sam napravila. Tako da. Izvini, nisam znala. Oprosti. Ja bih bila ponosna eto da sam na mjestu tvojih roditelja. U stvari na svi vaši roditelji, mislim, imaju mnogo razloga da budu ponosni. Mislim da ste osvetlali obraz ovog muzičkog neba i nove generacije koja ostaje posle nas gerijatrije, koja se i dalje malo nešto batrga i dalje se malo bori sa ovim novim načinima kako se muzika pravi. Sad hoću da mi razrešite nešto. Evo, svi ste mladi, svi pevate, svi ste muzičari. Ti kad si izašao na binu, i vas sam stalno kritikovala što ne otvarate više usta, što se ne govori a, e, i, o, u. I izlazi Teodora i ja kažem, evo, sad ćemo... I onda sam shvatila ta pesma, u stvari, kada bi se pevala tako, Lila Ramonda, ali bila bi, kako bih rekla, pa polu banalna. Ne bi bilo to. Ne bi bilo to. Stvarno ja idem, ja sam išla, evo znaju oni, išla sam i idem i dalje na časove kod Lejle. Aha. Veliki pozdrav za Lejlu, stvarno je carica. Ćao Lejla. Ćao Lejla. I baš smo pričale o tome, baš sam joj rekla kao jako me iznenadilo što mi nisi rekla, pošto veoma dobro znam što je pravilno tehnički pevanje. Da, nisi mi rekla da pevam... baš tako, lila, lila, da otvaram usta i, mislim, otvaram usta, naravno, nego ja ga malo nakrivim, ajde da kažemo. I pevaš kroz zatvorena usta. Više Ramon da, nego da. Da.
Sve između O i A, sve nekako, jeste. Svi su ti vokali. Pa ja mislim da to potpuno bi promenilo atmosferu pesme, jer ova pesma dosta je nosi vokal, naročito na početku. Mislim, vokal je veoma glasan, imaš samo jedan instrument ispod, jeste. To je klavir koji je jako dubok i samo svira dve note, čak nije ni akord u pitanju. Bravo, to je super fora, da. Pa da, tako da mislim da bi, kad bi ja sad pevala to, apsolutno, da kažem, nije tehnički netačno kako ja pevam, ali kad bi pevala po pravilima svim, izgubilo bi čar pesmu. To je moje mišljenje, a stvarno mislim da je... Potpuno da. Ja sam probala i bila sam u fazonu, ne, gospodjo, ne, ovo je bolje kako ovo malo dete radi, ovo kako ova devojka to radi, to je svakako bolje. Šta vas je najviše iznenadilo ove godine na ove? Jel imate imali neko pozitivno iznenađenje osim Teodore koja je pobedila? Meni su oni pozitivno iznenađenje. Kada sam čula pesmu, pošto ih ne znam, nisam pratila Zvezdice. Izvini, koliko ti imaš godina? 27. Dobro. Šta mislite, koliko Teja ima godina? Ja sam se šokirala kad sam pre par dana saznala. Pričamo već 3 dana o tome. Već 3 dana. O Bože, nemojte. To 47. Nema toliko, ali nije devojče. Ima 32 godine. Pa dobro, nemojte da mi dodajete. 31? Da. Pa dobro, verovatno si. Vidi, dobrodošla. Dobrodošla u medije. Ja imam, ja ove godine punim 50, mediji će pisati Goca Tržan koja je ušla u 6. deceniju. Tako da, ako si napunila 31, na Wikipediji piše da imaš 32. Meni da. Još od 25. fazon godine su fazon ljudi kao, kao ne mogu će, kao ti imaš 15. Kao, pa dobro da tako si u stvari, sva si fragil, mislim kada čovjek naročito uživo vidi, stvarno sam... Da vam ispričam tu anegdotu, eto ja sam sad to doživjela s Tomiška, koje je glupo kad imaš predrasude, kad gledaš nekoga kroz televiziju. Ja sam prelazila granicu nekad davno i zaustavi nas policajac na granici tamo na Rači i gleda ovako, ma sto ti Goco, ja kažem, ja sam. Ne, majke, ti zađu da te vidim. Ja izađem. Mislim, ja sam visoka 1,60 m, znači metar i želja da porastem. A on me gleda, kaže, au, malanko lipac nas, ja mislim u tebi ima 3 metra. Ja sam danas isto doživjela. Jer nekako u tim krupnim kadrovima, naroče ako imaš te jake vilične kosti, to imamo i ti, ja pa i ti isto. Ja, isto ba. Gledamo sve, ono, ogromne. Da, popunimo kadar. Da, popunimo kadar, dobro, da. Tako da sam se vrlo iznenadila koliko ste u stvari, dobro, ovo dvoje dece znam, pa ih znam, ali za vas dve su se iznenadila, ona izgleda, brate, ili kao beba, potpuno si drugačija. Da, iznenadilo. Šta vas iznenadilo još? Jeste imali, jel ste se... Šta je bilo? Što si se za mene iznenadila? Iznenadila sam se koliko si sitna. Ja sitna? Izvini, dete, meni jesi, mislim. Ok, hvala. Što da merimo obim kukova i to da... Ne želi se. Da ja se oblačim tako. Da. Jel ste li... Šta vas iznenadilo? Jel ste imali nekog tamo neko ludo dobro iskustvo na probama? Nešto baš ono da se desilo vrhu? To volim. Obožavam ovo. Očito on jeste. Ne, nisam ja. Ja sam prisustvovao i gledao to. Dobro, ne, ali, znam šta ćeš da ispričaš. Da, ali ja to moram da ispričam. Voleo bi da imamo video koji možemo da pokažemo. Da. Ali stvarno, postoji taj video. Snimali smo tu probu. Imali smo probu. Mislim da je to bila 3. ili 4. proba. I u jednom delu ja imam na tom kostimu o kojem smo pričali. Ja sam imao rukave koje se skidao. Ona imala pantalone koje se skidaju. I sada, pošto su i nove pantalone, novi čišci i sve to što se skida, igračice nisu mogli da ju skinu, plače. I došla je... I bilo razrađeno što bi... I to je bilo, pevanje je bilo ovako, na jednu nogu i naskakala i ovako je pevala pola probe. Pa ne, ja sam samo u jednom trenutku odustala od pevanja dok mi nisu skinuli svanu pantalone i onda sam nastavila. Ali to mora da se vidi da bi shvatili koliko je tu stvari smešno bilo. Svi su se smijali. Sve je bilo smešno. Da. Dobro, jesi ti imala takve neke fore? Ja sam u finalu imala da sam promašila rupu s opruženjem, nisam mogla očuvim haljinu, ali ne veze, i nasmijela sam se na kraju, ali dobro. U finalu ili polifinalu? U finalu. U polufinalu je sve ispalo savršeno. Jeste. U finalu je da tako sam se spotakla pred sam izlazak i onda sve nešto bilo, ali taj kraj i ovako i neće da se ošme rekao, ajde u djavola, nema veze. Jel pratite sada socijalne mreže i ono, čini mi se da bitka za vas sve još uvek nije gotova. Na neki nenormal
banalan način se polemiše o celoj priči, ja ne znam. Pa ja samo pratim ono što meni lično ljudi šalju na Instagramu i to su prelepe poruke. Odlično. I poruke pune emocije i ono što sam opet, kažem, želela da postignem i što uvek želim da postignem sa muzikom koju pravim, a to je da se poruka prenese i da ljudi razumeju i da osjećaju i mnogo mi je drago, naročito kad neko kaže hej, ova pesma tvoja mi je kao Majlija bukvalno i toliko mi pomaže. Yes. I takve neke, imam poruke tog tipa i to mi je prelepo i mnogo, mnogo poruka gde su ljudi koji govore jako smo ponosni što ćeš ti predstavljati našu zemlju. Ja sam isto svu sreću. To bih rekla isto i Breskvici, odmah da se razumemo. To bih rekla i tebi. Naravno. I vama da ste pobedili, jer zaista mislim da je to bilo vrlo kvalitetno. Jeste, i nas dve se čujemo, generalno smo se čuli i tako, podržavale. To me zanima, da ti kažem, medijski se stvorio se jedan utisak kako je tu postoji neka, ne znam, neko ne pri... Pa zaista ja sam, to je jezivo i mislim da je ružno. Bila prozvana da ustanem, da kad sam skapirala da jesam ja pobedila, ja sam bukvalno, mi smo sedeli jedna pored druge u green roomu, ja sam ustala i došla do nje da i njoj čestitam njenu pobedu jer smatram da je jako, jako veliki uspeh. Jeste, kako i sigurno sam da bi i da je ona pobedila, da sam ja bila druga i on, mislim, ili prva po glasovima publike ili prva po glasovima žira, nebitno, isto uradila zato što imamo takav odnos. Tako. I generalno smo se podržavale, čak i pomagale oko nekih stvari tokom takmičenja. Bravo, devojke, svaka čast. Bravo, djece, tako treba da se radi. Pa da, i ona je stvarno divna jedna devojka i također ceo njen tim, to su kolege sa kojima sam ja već sarađivala, ja sam i sa Reljom koji je radio tekst i sa Kenim i imamo pesme koje smo radili za druge. Zajedno. Jeste, da, i stvarno se baš ono gotivimo, tako da što se nas tiče, mi smo odlično i vi ste cool. Mi smo odlično. Prestanite sa glupostima. Mislim, zaista, toliko je nepotrebno da na bilo koji način pravite jednu negativnu atmosferu. Ja zaista mislim da divna pesma će nas predstavljati. Zaista mislim da će mnogi razumeti, jer već sada, evo danas je, da se razumemo, mi snimamo ovu emisiju, danas je treći dan od završetka pesme za Euroviziju. Tvoja pesma na svetskom nivou ima već preko milion i nešto pregleda. Ne znam da li to znaš. Nisam gledala. Da. Ja nisam pogledala nastup. Da. Nisi ni nastup pogledala. Pogledaj, strava je. Super si bila, sam ti kažem. Zato što sam... Svi pogledaj. Zato što znam nešto što sam htela drugačije i onda zbog toga ja, ali nema veze, ja ću pogledati taj nastup. Šta te iznerviralo, šta bi bolje sada? Pa, mislim, kao sad da otkrijem. Što ima veze, pa šta? Da otkrijem greške. Ne znam, mislim, ne znam kako je izgledalo, samo znam da sam se ja sam konstantno imala probleme sebe da čujem. Mm-hmm. To sam vidjela na probi, pošto smo gledali probu, dobro. Da, imala sam neke, ja sam bila tu na nekom prelazu, valjda imala sam neka šuštanja konstantno, bukvalno dobro, kao ja sada, na primjer. Ali baš glasno, ono, i u nekim delovima nisam čula ošte kao ništa sem toga. Bila si tačno, odlično si bila samo. Pa to mi je drago. I to je mene uvek, ja sam samo oko toga, samo sam želela da to izvedem, jer ono, sa emocijom, prvenstveno sa emocijom, a ne da moram mnogo da se koncentrišem, jao, da li je ta nota, da li... A jedno vreme je bilo tako na probama i onda kada sam uspela da savladam to. I onda sam uspela da se i prepustim emociji i eto, nadam se, mislim, poslušat ću nastup svakako. Super, ali ono bila. Što sam mislim, ti ćeš uvijek sebi naći zamjerku kao što nađem i ja, ali na kraju svršenom poslu nema mane, jel tako? pevački gledano zaista u ovom smislu ova tamo žena što za sebe Absolutno. Kaže da je da je krupna, odnosno Zorija, to ti si stvarno fascinantna. Ja stvarno, ne znam, vidi, sledeće godine nek ti napravi Teja pesmu, da. Samo da može da vriste malo gore, razumete? Bila pesma, mislim, mene se postoji, izvini što te prekidam, Aha. nego bilo je pitanje neko, gde je to bilo, Bože, čak mislim na takmičenju, koju pesmu bi pevala, koju drugu pesmu bi uzela da bude tvoja iz takmičenja i ja sam rekla njeno, meni je jako... Ja sam rekla tvoju. Stvarno. Ja sam rekla njeno. Ja, vidi što su dobre divojčice, a? Viš, ajde da se menjamo. To smo isto pričali, ajde da se menjamo. Pričali smo koja je pesma teža kao za pevanje, zato što tvoja apsolutno deluje, ali meni lično
te visoke... Nekako... Lakše nego da. A da, nego ovo ja dok... Više je, da kažem, ono što je teško u liku u gledalu je što sve vreme traje ta... Jeste, nemaš gde da udahneš. Jeste. Da, imaš gde da udahneš, samo ne smiješ da padneš u jednom trenutku jer nemaš dovoljno vremena da se popneš do kraja pesme, da ostaneš u... Jeste, dinamički si ono nežna i onda i sve, da. Do kraja. Ali, da, njena... Ja bih voljela, tako da spremi se kad završiš se Eurovizijom. Često ljudi recimo, da. To znam kad smo bili mi i znam ja po tome što 30 godina radim svoj posao, često ljudi podcenjuju brze pesme pevačke. Apsolutno. I ju! I ja sam Apsolutno. Isto. Evo, da, se ne, ja sećaš se, tako je, da, da. Naročito pesme čije je matrica potpuno, mislim, elektronska. Jeste, kaže, tu nemaš jasnu intonaciju, vrlo teško. Jeste, i jako je čudno ljudima da slušaju u današnje vreme gde sve skoro ima autotune, teško je, čak i ako je savršeno tačno otpevano, mislim da uvo nije toliko naviknuto više na taj live vokal koji je live vokal i live vokal je uvek live vokal, mislim, da. Ne može on, da. Jer autotune ne dodaje samo tačnost, nego dodaje oštrinu vokalu. I pravi neki vibrato koji onako može da bude čudan. Jeste, da. Svaka da, čast da na dvoglasu, to je meni bilo iznenađenje. Da, da, u dvoglasu su pevali fantastično i bili su tačni sve vreme. Znači, bila sam impresionirana. Stvarno, svaka čast. Posle smo morali da kažemo ljudima da u stvari nismo pevali na playback, koje sada govorimo nije playback, niko od nas nije pevao na playback. Ne može. Ni Teodora. Ne smemo. Ko hoće. Ne, odlično su vas producirali ove godine, nije zvučalo kao karaoke, odnos. Stvarno, jeste, da. Odnos matrice i glase je bio fantastičan. Idemo na reklame, vraćamo se nazad, završavamo. Bravo, deca. Sa nama su danas... U emisiji na moje veliko zadovoljstvo i prvo kažem iznenađenje. Ove Teodora, pobednica pesme za Euroviziju, Zorija Pajić, fantastičan nastup. Koji si bila sve ukupno u skoru? Druga, treća? Treća, koji prošli put. I deca, moja deca, mogu da ih navim kako ja hoću, Bojana i David, koji su, biste dobili nešto nenormalno, baš lep broj glasova od publike, stvarno. Jesmo, da. Da, da. E sada, dolazimo do trenutka, šta očekujete, evo recimo, kakve su vaše prognoze za Teju, za ovaj... Ja sam sada htjela to da kažem, ja se iskreno nadam da ćeš pobediti. Stvarno. I da ćeš doneti pobedu ove godine Srbiji. Baš se nadam. Ti kao ličnost i kao osoba i kao tvoja pesma, ceo tvoj performans je unikatan. I mislim da ne može niko da izvede tebe kao tebe i da hoće sad neko da uradi cover na tvoju pesmu, ne može da uradi onako kako ti to radiš. Jer stvarno, ono što smo pričali o tome, otvaranju usta, pravila i tako dalje, i da pokušaju maksimum da iskopiraju ono što si ti ne mogu. I stvarno se nadam da ćeš da pobediš samim tim zato što si preunikatna. Hvala. Uvažavamo, stvarno. Jeste, ima ja volim da se bavim horoskopom i mađijama. I mogu da kažem... Pa ja što ti dam moje brojeve pa da me malo pogledaš. Ima nešto tu posebno što je neobjašnjivo rečima, što ja... Pričali smo o tome malo pre, nisam stigla da ti odgovorim, ali se i ja osjećam nešto tu jako... Ono, znaš kad jednom se desi u, ne znam, 10 godina, kao recimo molitva, ima te energije tu. Tako da ja ti želim tu mnogo. Upravo to. Pesma je himnična, sama po sebi. Drugačija isto od trenutnog izbora koji imamo, u smislu, to ne znači da je ona bolja, nego baš je drugačija. I sad možda nekom deluje da nije za Euroviziju, jer Eurovizija ima neki standard otprilike šta treba da bude pesma za Euroviziju, ali to se promenilo poslednjih godina i promenili su se i pobednici koji su birani. Više postalo je da može da bude i pesma za slušanje, ne baš da bude samo eurovizijska pesma. Tako je, tako je. Tako da mislim da se to isto promenilo i opet, evo mislim, ono što ja mogu da kažem je da je iskreno, da je iskrena emocija i da se ja trudim i da mislim da sam uvek iskrena kad je izvodim i da mislim da ljudi to vide i osjećaju, bar ovde kod nas se to desilo, tako da se nadam da će to da se vidi i u Evropi na Euroviziji. Hoće. Bravo, devojko, ja isto se nadam. Da, jer ja zaista mislim da ne zaboravite da je muzika, univerzalni jezik koji svi razumeju. Tako. Ljudi su prvo naučili da lupaju u doboše, da igraju i pevaju pre nego što su maltene razvili jezik. Tako da ima tih nekih pesama koje su apsolutno, kako bih rekla, razumljive. Ne moraš da znaš jezik, ali razumeš o čemu neko govori. Ili imaš tremu? Pa, hoćeš da menjaš nešto u nastupu ili će da... Da.
Pa opet kažem, ono veći stage, veća scena, mislim da treba da bude i sve veće. Aha. U smislu... Znači ne bi bila sama na stage, hoćeš nešto? Ne, bila bi, i dalje sam sama, i dalje sam sama, nego kad to kažem, mislim, na primjer, scena koja je pravljena, scena koju sam imala, sam mora da bude ostro! Ja bi da bude kao bukvalno, da bude kao u spotu koju imam, tako nešto, ne znam koliko je to moguće, sve ove stvari koje sad ja pričam, mi sad ćemo ući u taj proces svega. Da nisi stigla ni da... Razmisliš što se desilo. Bukvalno, ali sam generalno baš, mislim, imam baš dobre ideje kad kažem promenit će se i dalje je tu taj koncept koji imamo, sama sam i dalje, mislim da apsolutno ova pesma ne zaslužuje, nego da joj treba da budem samo ja. Pa jeste. I mislim, vidjet ćemo šta sve može da se ostvari, ja bih volila da može sve, ali mislim, ne znam koje su mogućnosti tamo, to tek... Kad je ono beše Eurovizija? U maju nešto, jel? 7. maja, da, 7. i 9. maja, 7. je naše polufinale. Srbije je u prvoj polovini polufinala i 11. maja je Eurovizija. Moj lucky number, to jest ovaj broj... Koji sam ja uzela u finalu, sorry. Ali ja sam dobila 4, koji je 11, pošto je kao... Zašto je kao to... Taj broj je zato što je dan primirja u Prvom svjetskom ratu je 11.11. i tu je simbol zapravo Ramonda. Mm-hmm. Kako se zove ova pesma i o čemu imamo i tu tematiku u pesmi isto malo. Tako da taj broj 11 me nekako pratio. Ja sam poslala pesmu inače u 11.11, posljednji dan tog deadline-a roka koji smo imali. Znači vi bajete bre na te pesme. Ali to je bio 10. novembar i to je bilo 45 minuta pre 11.11. Ja nisam ni izvalila da se to dešava i to je bilo da 45 minuta pre dana Ramonda. Ja sam tad poslala Ramonda, nego dana... Ali dobro, okay, dana Ramonda, okay. Ajde da kažem. Dobro. Da, i onda sam dobila broj 11 i pošto sam danas bila na RTS-u, krenuli smo sa nekim sastancima. Aha, ja sam 11? Pitala, ne, ali ja sam pitala sam da li ste mi namerno dali broj, jer ako možda kao neko se poigra, ako sam hajde kao Ramonda, ja se kažem, ne, kao sve nasumično mi gledamo ono, ko ima šta od scenografije i tako dalje, jer ako pa ne mogu da verujem. Ja sam baš mislila kao možda kao ajde 11, kao ne. Da, u polufinalu si bila 11. Jesam, bila sam 11, a bila sam 4. U finalu. Da. Mm-hmm. Je li vam bilo zabavno, deco? Prezabavno. Meni je jako žao što je gotovo. I meni. Da. Da. Pa dobro, vas starije gospođe, da vas strašno poštuju i voli, mislim, moram da vam kažem. Ja stvarno imam jednu veliku ljubav prema onome svemu što radite i imate večnu podršku od mene, što god vam treba, zovite. Hvala, si, takođe. Napiši neku pesmu, majku mu za neku... Hoću. Ali stvarno to mislim, pošto si već muzičar. Ajde, da, zaista. Svima. Ajde svima. Ej, ali meni ne moraš ovo za biznis. Ja sam se prva javila. Ja meni biznis ide od ruke, napravim mi ovu neku. To znaš da se raspadnemo svi kad čujemo. Ali zaista vam želim nenormalnu sreću u životu. Želim vam... Želim da muzika bude ono što vam je i sada, pre svega ljubav, sve dok, evo ja 30 godina se bavim muzikom i verujte mi da mi je muzika i dalje najveća ljubav, da je volim, da volim da izađem da pevam. Pevala bi da vam kažem i za džabe, mislim uopšte nemam to, ta sad kao da li će se plaća ili se ne plaća, puno puta sam pevala za džabe. Radite ovo iz čista srca, kad radiš iz srca, ljudi to čuju i vide. Tako. Ne znam da li se toga sva. Da, jesu. Želim da se zahvalim na današnjoj emisiji. Bili ste sjajni. Hvala na poziv. Jel ćete da snimate ponovo nešto zajedno ili odvojeno? Sada ide haos, zajedno naravno, ali pravimo haos. U kom smislu? Pa ne znam, neću da otkrivam. Ali izlazi jako lepo pesma. Javit ćemo ti pre nego što izađe sve. Ali svakako javljamo, čisto da prokomentarišeš pre nego što izađe. Dobro, morate da me zovete. Znači, hoćemo. Ja sam vrlo objektivna i bit ću uvek objektivna i blagonaklona. I bit ću stroga, naravno, jer mislim da je to u redu. Šta ćeš ti dalje da radiš, Sunce? Pa meni opet izlazi balada, ali malo drugačija. S tim što ću morati da je ponovo snimim vokal, nisam zadovoljna, ali ću se potruditi da to uradim, potrudit ću se da uradim što kraćem roku, zato što ta pesma čeka od decembra 2021. I jako sam ponosna na tu pesmu i posle toga imam još neke pesme. Dođeš malo i kod nas na televiziju da je promoviš. Dođeš ću, naravno, kao i uvek. Dosta tu pesama koje su započete, međutim, od septembra, oktobra sve je bilo posvećeno pesmi za Euroviziju i onda je to malo stalo. Tako da se nadam da će inspiracija samo da se produži i da će to sve samo da krene. Bravo. Ja nestajem.
Pošto sam ubrzo izbacila. Gospođice, odnosno sad smo sve, znate da smo sve gospođe, nema više gospođice, znači gospođe smo, čak i ti sa 18 godina. Ovi, šta ti planiraš osim da pobediš na Euroviziji? Daj Bože. To je to. Ja sam stara veštica, da znaš, umem ja nešto da osetim, pravo da ti kažem. Ja sam rekla i za Konstraktu da će vrlo visoko da se plasira i boga mi bi ona bila to druga da ovo kao te neke stručne publike. Jeste, jeste. Da. Ja imam čak, mi smo snimili spot za jednu drugu pesmu i to sam planirala da izbacim, mislim, ne znam tačno kad, ali sam planirala da izbacim, šta je sad, krenuo mart, ne znam koji dan, naprimjer nešto početak aprila ili tako nešto, isto balade u pitanju, pošto ja sad samo balade ću izbacim, bukvalno u tome sam, da. Ja svašta nešto imam u planu, htjela sam čak i da izbacim album možda kada sve ovo prođe, jer imam neke pesme, imam dobre pesme, mislim, koje smatram da su dobre. Ne znam, ali svakako želim da budem baš ono, i moram da budem veoma aktivna svakako, evo sad se ovo desilo i apsolutno ću biti aktivna. Sad si pržena, to što si misli imaš svoj mir, zaboravi si na to, sad ti kreće pakao. Želim vam puno sreće, ovo su bili pobednici pesme za Euroviziju što se mene tiče, svi zajedno. Želim vam puno sreće u životu, tebe čekamo kad pobediš na Euroviziji, da ponovo dođeš jer si za mene pobednici u svakom smislu. Hvala vam puno što ste bili danas sa nama u studiju, što ste pratili emisiju. Sve vas volim, deca, ljubim vas. Ćao, nema više, gasi kamere, pali internete. Ćao. Mi smo K1 televizija, gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.